Koji vibe, ljudi moji, dobro veče i dobro došli, evo nas na još jedan live streamu, tačno 12, pa ne, ko da sam ga ciljao? Da sam ga ciljao, ne bi mogu bolje da ga naciljam, gde ste, ljudi moji? Štima, šta se radi, X ovdje, veliki poz, Boško, doktore, gde si? Šta se radi, lo, legendo, pozdrav, Branislave, također, Ghost, Bimsa, legendo, Iliću, Čoso, gde si, Histerifle, legendo, Mintenec, gde ste, ljudi moji, Pavle, poz, sudija, doktore, gde si, Boško, štima, evo, vrate moji, lovimo ga, iskreno. Mnogo ga vajbuje, mnogo mi je dobra ova playlista. Baš me ubaci u dobro raspoloženje. Da, da. Tako da ga vajbujem na maks, najiskrenije. Vajbujem ga na maks. Uživam. Danas je realno lep dan. Danas je Danas sam snimao u stvari dosta stvari. Tako da pričat ću vam malo i o tome šta se događa, šta i kako. Cool je dan. Trening je bio dobar. Snimio sam dva klipa, dosta posla se radilo, tako da, lagana priča. Mislim, moram samo trunku da smanjim muziku. Samo malkice i vozimo dalje. Ide, brat moj, Histerifle, Histerifle, legendo. Hvala ti puno gift memberu, hvala ti puno podesi. Member, ide, Bimsi, Bimso, legendo. Uživaj, spoj obavezno YouTube i Discord. Histerifle, legendo, hvala ti na podesi, hvala ti puno gift memberu. Pešu kaže što mislimo šako minuima. Ma vrate da su najluđi u kraju. I najjači. I najluđi i najjači. Deš bolje, bukvalno. Beki, gde si? Nervozni tifosi, gdje si tifosi? Van Draven. Draven we don't like. To ne valja, to ne valja. Ne ovako. Ovo je dobro. Dakle, gdje si, hello. Idemo ljudi moji da ga igramo. Da li ima lec u subotu? E pa to je jedan od klipova koje sam snimao, lol. Ne samo da ima lec u subotu kod mene, bit će naravno kod mene, već imamo novu Lec Fantasy Ligu koju je napravila Fortuna. Tako da imate Lec Fantasy Ligu, ove sezone, slagaću vas, ne znam na pamet, ali mislim da je prvo mesto $30 plus 5.500 RP. Tako da, realno ono, solidno, top 3 mesta se nagrađuju, tako da... imate Let's Fantasy nov, sutra ja se nadam da ću izbaciti klip, danas sam ga snimio, Klara treba da ga edituje. Izbacit ću ga i na TikToku i na YouTubeu sutra. Imate novu Let's Fantasy ligu, tako da eto možete da možete vidite šta i kako. Moram da uzem heroja koji bije early, čim imam kabinu support moramo se tučemo, tako da vidit ću šta ću, ali mora nešto što se bije. Da ti se privi sa LOL nalogom i fantasy, ne sa LOL nalogom, sa bilo kojim. Može se napravi fantasy, da, no ti sad na pebio, to sam vidio. Aphelios ne mogu zbog Kamil, mora da ti nešto bije. Significant legendo, Desi Perović, veliki poz, Jelna također, user Desi, Petar Jacksone. Desi ljudi moji, došli na stream, Jovane također, poz, Kalistica, možda, ćemo njemu ušte igramo. Da vidimo ušte igramo pa ga lovimo, Perović legendo, hvala ti puno giftima, hvala ti puno podosti. Zaja i ne znamo šta još. Imam nekoliko opcija, problem je što su svi oni... Ne sviđa mi se što... A u stvari nema šta, ovo je S gameplay. Treba mi nešto možda bije Akali u Shroudu. Ne može Jinx da igra ove asasine. Sudija, video sam, baš sam pogledao posle i sve traitove i... Aphelios-ovu sestru i svašta nešto što se događa tamo, tako da u stvari turbo gotivna stvar. Mislim da idemo na Conqueror, idemo flat health umjesto scalinga, idemo ljudi moji na ruke, nećemo ghost. Mislim da exhaust ne bi bio loš, tako da to je plan. Jigsaw je doktor, hvala ti prvo giftima, ponosim također. Miki, veliki post, gdje si? Miki, jesi mi dobro, što se radi? Nismo bili Tristanu.
Sad kad vidim Munda, tek je onda Kankarar jako, jako dobar, tako da to je okej. Okay. Baci link, e, hoću. Stavit ću ga sutra, sutra izbacujem baš klip za, za Let's Fantasy, tako da neću spamati danas previše, ali evo, evo vam link ovdje, pa ulećite, ja ću samo napravim pol i lovimo ga. Markoviću, desi. Idemo tako, dijelit ću legendu veliki poz. Može Battle Akademija, kasno, već sam ušao u game, sad kasno video, idemo ljudi moji da ga smurfamo na mak, samo namestimo ovdje sve kako je bilo, to i to, i ovo valjda će da stoji, ako ne stoji ćemo da fiksamo, ljudi moji, lajkujte stream od starta, znači što jače stream krene, jače se završi, jer je već jako krenuo, kapirate, to je samo fizika, tako da lajkujte stream ako niste ljudi moji, ajmo da ga lojimo, vidit ćemo kakva je Feliusova sestra u TFT-u, ali... ja sam jako uzbuđen, iskreno, jedva čekam. Ljudi na TikToku, recite mi ako se zezne overlay. Znači, ako se zezne overlay, recite mi samo da ga popravim. Proverit ću ja na minut, ali... Kamil Hob, to je to. Da, idemo na ruke. Ghost Lagar piče, bio prvi spio kojim akauntom. Da, samo mora bude tvoj akaunt, mislim. Moraš da možeš se uloguješ na svoj akaunt, mora bude tvoj akaunt. Možeš preko Discorda sam ja recimo spojio, preko e-maila, šta hoćeš, on nema šta. Miloše Desi, veliki poz. Oni imaju plan. Idemo ljudi, odmah se fokusiramo na game, kažem ako niste brzo svi izbacite te lajkove ljudi moji, ajmo da ga polomimo jako. Sam cepnio trening, danas sam radio leđe i biceps, tako da danas ozbiljan trening i kardio, tako da, oj, njih je pet ovdje, ne znam, što ja bežim. To je okej, dobro, šta je ovim ljudima brate, što su toliko agresivni? Što najgore D-ring, ona je jaka, oni su dosta jaki. Kad ustajem ujutru, zavisi što moram da radim, brat. Sutra moram ranije da ustajem da bi stigao u teretanu i kardio pre IBL-a, sutra IBL, tako da, kapirate, ne mogu baš ovdje. Snimao sam kraj ovog zadnjeg klipa za fitness. Samo dim, da li mi je net dobar? Net mi je ovo. Bro, zašto je Mundo ovdje, šta nije redu s ovim ljudima, brat? A nije Mundo, brat, ja sam se iscimo. Još ja gledam, rekao, brate, what the fuck se... Jo, smo je prebili lijepo. To je to. To je to, lagana priča, ljudi moji, lagana priča. Šta gledam, rekao, brate, šta Mundo radi ovdje, Mundo je top. A ona nije dođala jedan. Znam, ali moramo polako, brate. Moramo polako. Okej, ajmo polako. Ziramo legenda, brat moj. Doktor kaže, samo sjajan sam živ i zdrav. Pozdrav Nači, Gazelo u sobi, ziramo legenda. Hvatimo na podršci, brate moj. Nemate, ali... Dobro je, brate, samo da si dobar. Znači, ja uvijek kažem ljudima, šta god imate u životu, završavajte samo ovaj... Kad god se vratite, uvijek ste mi dobrodošli nazad. Tako da nadam se da ga lomiš, brate me. Nadam se da je sve super, da si ovako okej. Došto te nema na streamu, bit ćete, brate moj, vratit ćeš se. Tamam posla, to je lagano. Jo, talone, polako. To, Kamilo, udri Kamilo, vp Kamilo, bravo Kamilo. Zato sam uzeo Eza da se bijemo. Zvijezdi, to će biti na nekom drugom sajtu. To je na nekom drugom sajtu. Danilo Legendo, veliki pozdrav, Tinder također, Legendo. Pozdrav za najjačeg Ezreala u sobi. Realno ga Ezrealujemo jako. Ezrealujemo ga, da. Da, ove malo mrtav na topu, ali ne veze. Ove talon u džunglije, Kali Romovala top. Zramo je Legendo, hvati puno još jednom od naciji, hvati puno podrci, jednog normalnog suporta. Pa znaš šta je poenta? S ovom Kamilijem moram da uzim nešto se bijem, nema druge. Šefice, desi, dobrodošli si, dobra. Nele Legendo, veliki poz. Jao, ljudi moji, danas sam super, danas sam imao sam dobar dan. Danas sam, morao sam da snimam neke stvari, snimio sam klip za Fantasy Ligu i snimio sam klip za ovaj fitness serijal, sam snimio neku odjevu, pošto to nisam stigao da uradim. I sad sam snimio neku odjevu, izmerio sam se u ponedjeljak, a snimio sam odjevu danas, tako da, jer tako mi došlo, ono što radim. Taka je situacija. Tako da, sam snimio to. Sutra IBL, sutra će biti žurka, ali vidjet ćemo šta i kako. Čisto da znati, danas imamo isti plan kao i juče tiče TikToka, imamo giveaway, dijelimo porcelan Gravesa i Emerald Chromu, kao i Gravesa Koheroja ako ga nemate, a verovatno tamo u sljedeći utorak, ja mislim da ide
ovaj Mundo turnir za isti taj grave skin, tako da sljedeće nedelje trebalo bi da bude utorak, se tučete Mundo na Munda za grave skin. Kažem, utorak to je onaj dan kada ne budem radio, tako da ću imati više vremena i onda možemo lepo da ga... Ona ne zna da ako ona pošalje klona Camille samo može se nahila for free, jer W Camille heal od klona. Ok, I'm tier, tako da ja sam u redu. Zato je S također super što mu... Ona je u steltu, šta se događa ovdje? No, mislim... Stuče me malo, to je u redu, uzeo sam I Cannona. Basic mi prebrzo leti. Malo je pecnemo, ništa strašno. Ona mene malo pecni, isto ništa strašno. I to je to. Ok. Camille ide po mapi, pravi play, ja sam sam na botu, mogu da me dive-uju u teoriji, sad ćemo da imamo šta se događa. Sam naučio da igram, ja nikada vred. Da imam posle, ja da znam da igram. To se ne događa. Imam exhaust, tako da ćemo da imam. Hoćete još? Hoćete još, bre! Hoćete još? Pa dođite! Pa dođite na doktora igrice, na Godfathera Lola, pa vi ne razumete. Šalim se. Ne! Fuck, jao da sam je ubio, ljudi moji. Pa oni bi bacili Alt F16, bukvalno, ne Alt F4. Alt F16 bi bacili da sam ih ubio ovdje. Jo, šta sam na njim uradio, ljudi moji, pa ne znam je li ovo dozvoljeno. Pa ja ne znam je li ovo dozvoljeno, ljudi moji. Jao da sam našao ovaj Q. Samo Q da sam našao, ljudi moji, to bi bilo to. To bi bilo to. Sudija, dogovoreno, piši, brate, piši. Ako mogu, ja dođem, brate. Brat moj, tu si lagano. Hvala ti, brate moj. Jojojojojojojo, fuck, neći, to sam čet. Report. Šalim se, my bad. MB. I ping that. MB. Sve lagano. Napišite MB, idete dalje, razumete. Nema to šta se radi. Neku uvati frizi, to je to. Jao, lagano. Taman posla, brate. Jao, ljudi, rame me zeza, morat ću da ga fiksam kod brata. Inače, ako ne znate, imamo brata fizioterapeuta koji radi u Beogradu, trebam da odem kod njega sad ovih dana da mi namesti rame. Pa ćemo da ubacit ću ako hoćete I to u weekly video, ako hoćete da vidite. Šefice pala na čiru. I še, riknem šefica baca čiru ja, pa to nema nigde. Hvala ti po ne porisi, hvala ti na giftu. Dobio sam 6 I sad ću dobijem kill preko mape sa ultom jer sam u mogućnosti. Samo da im koga ću ubiti ovdje. Mislim da ubijem Akali, ne znam koji ima health. Previše. Aha, hej, može. Pa Camilo jedna, sad bi ti sve rekao. Šali se, sve lagano, opštena priča. Sve lagano, ljudi moji, ništa se nemojte brinuti. Kako smo dobri, ljudi moji, pa to nema nigde. Pa to nema, cheer up je radio. Cheered me up I sad sam dobio kill. Dobro, ovo je super. Jo, pogodio sam ga, ali let's go, idemo jako. Zaljubljeni amatero, legendo, pati puno, gifto, pati puno, podresim. Deluje, pa nego šta nego deluje, viš ti kako su mi dobili kill ovde. Je li ovo lažna ili prava, ček idemo. Da je možda malo, ništa. Dobro, begamo, ona je sad tu krip. Ne mogu da je pecem, ne znam ko je. A lepo glumi kripa, iskreno. Kao da je bila krip cijelog svog života. Ali dobar je bio ulti, ona je flashov, ali dobila je batine. Talon ima previše health, tu ne možemo radimo ništa, iskreno. Talona možemo samo gledamo sad. Ona ide. Dobro, malo ih pecnemo, nema veze, ono, to je sve okej. Dobijem ulti opet I to je to, za sad ga igramo jako lepo, ide, brat moj, histerifle, golovim histerifle, hvati od crca. Kneleus je također, doktore, uživaj. Kneleus, realno, brat uvek u chatu pun pozitive, tako da zaslužen member za brata. Spoj obavezno Discord, YouTube, ako nisi, ovo je Niko. Ovo je fake Niko.
Ovo je fejko. Fejko sunce ljubim. A što Nacho velik stvarno igra Niko, samo razumete, on igra Niko naš, šta da radim. Od kad sam na TikToku, pa brate, ima jedno dva mjeseca streamu na TikToku, možda i jače čak. Ovo sad sam malo do duše baš aktivnije krenuo i TikTok je baš počeo da raste zadnjih mislim tipa jedno mjesec i po dana je TikTok stvarno počeo da raste ozbiljno, tako da, ne više ovo nevalj, mislim ono. A žurka, kali je čurka, šta? Šani se, lagano, ljudi, sve opušteno, ništa ne brinite. To je sve deo mog velikog plana. Ne možeš preživjeti heroja, brate, ide, leti i to je to. Nema šta. Ajmo dole, to je to, i jao, dobar support, jeste, zašto ultam bez razloga? Ne ultaš bez razloga, brate, ultaš wave, nastakaš pasivno, instant do kraja imaš bonus at X-speed, nastakuješ brže konkar i onda možeš se biješ da budeš jači. Zar ti SB technical support da znaš koja je, brat moj, to je to. Pazi, ja se nadam, ako bude problema moramo da ti... Šalim se, brate moj, hvala ti puno. Zašto treba spojiti YouTube i Discord? Pa da dobiješ member role na Discordu, zato što taj member role ti radi na... Radi ti na Discordu, ako si member na YouTubeu i spojiš YouTube i Discord, dobiješ member role na Discordu isto, to je cool. Stavimo ovo ovde. I držimo se, nema šta. Ave Legio desi uvek dva mjeseca. Uvek dva mjeseca. Ajmo polako. Pojedu i sve samo možete ti prave probleme. A, pa čekaj, to je još bolje, zar ne, brate? Realno gledano, to je još bolje, brate. Jer onda, vidi me nešto dugo, nemam problema. Da kucam u drvo, da se ne džinksujem, brate. Ove, znači, to pazi, znači, ako nemam problema, ti ga onda lomiš jako. To je dobra stvar, brate. To je realno dobra stvar. Ništa, znaš, ako ti kad imaš vremena, znaš, ti proveri da brato sve radi kako treba, znaš. Baci oko na brzaka, vidi samo ali sve ide kako treba. Za mozak spaje, pa to mi je drago, brate, drago mi je srećan tu gdje si, znaš, to ti je najbitnija stvar. Da je tebi dobro tu gdje si. Au, Akali, lakše malo Akali. Akali je problem, kako ja sezom ubijam Akali, ja nemam pojma iskreno, ne znam da li je to. Da li je to moguće uopšte? Da li je to moguće? Evo uzmemo to. Kad su ostane devojka iz razloga sam prebrao za nju, dečko sam koja trenira, ne pijem, ne pušim, izlazim po klubama i eto. Pa dobro, brate, moj, šta te briga, ako je to njen razlog, onda da li zaista želiš da budeš takvom devojkom, nema tu šta. Bukvalno, kako miš tako ješ kad ultaš? Ezreal ima pasivno koja kaže svaki put kad pogodiš spell dobiješ attack speed. Dobiješ 10% attack speeda po staku. Ako ultam wave i pogodim 6 creepova, dobijem instant max stakove pasivne. Tako da, to je fora. YouTuber i sve, ne znam o čemu pričam. Brat moj, Miloš Premčević skinuo LOL, ne ovako, dobro ličimo malo, ima i toga. Histerefix, šta si, nema prič, samo čuvi za šteg, brate moj, hvala za motivaciju, danas sam počeo s trakom, to je to, brate moj, idemo jako, samo traka, ja sam danas završio traku, trenirao sam baš, imao sam dobar, ja ne znam samo kako ću sutra će biti kritično, iskreno, sutra će biti kritično, jer, idemo. Sutra će biti kritično da radim nogi, a trebao bi da radim i traku. Jer verovatno u četvrtak, petak ne znam da ću moći da treniram zbog ramena, tako da to je malo problem. Ide, brat moj, SBB technical support, brat moj i stream support, pa to nema nigde. Zaljubim mater, hvati, brate moj, hvati od srca, hvati puno na podresi, hvati puno na giftovima, brat ga izlomi na maks. Hvala ti puno, brate moj, hvati puno na podresi. Ovo je teža game, iskreno, zašto je Akali prejaka i heroj nema smisla. Ja moram neko da igram protiv nje kao AD carry, tako da to je malo diskutabilno, ali ne vezi. Za malo, sljedeći put. Sutra lagano i bijeli trak, pa ti si lagan, ja bih volio da mogu da kastujem s trake, ali nemam traku u studiju i vjerovatno ne bih mogao da pričam dok sam na traci, tako da ima i toga. Imao sam neke, vidjet ćete ove nedelje, snimao sam nešto strake za weekly recap. Ne mogu pričam, brate, mislim, ako snimu prvih 10 minuta sam lagan, ali...
posle toga, brate, nema šanse, bukvalno. Nema tu šta i kako, nema multi, trčim ka njoj, mada mislim da je ona mrtva, nice. Odlič, čak je legendo. Hvati po na podesi, doktore. A ja radim damage-a, brate. A bacio sam, brate. Šalim se, to je bio džbejt. Uaba. Koji sam džbejter na maks. Ste videli vi, ljudi? Pa ne mogu oni protiv nas. Pa ne mogu oni. Oni su mislili da mogu. Ja sam samo bejtovo, ljudi moji. Pa rekao sam u prvom klipu, brate. Plan mi je 5 puta nedeljno po pola sata. To je okvirno ono što radim sad, znaš. Nekada ga realizujem, nekada ga ne realizujem, ali plan je 5 puta nedeljno po pola sata, 12 incline brzina, sad zavisi kako se osjećam, ali u suštini da. Šefice, hvati po me, pošto se gledao kao pajka, nisam dobro si me podsjetila. Pogledat ću ga posle ove partije. Bravo, Miki, legendo. Pogledat ću posle ovog game. Mislim, sinoć sam završio stream, tako da. Ti glava, brate. Hvej mi, dajte mi, zavisi od matchupa verovatno, ali sam vidio da puno hvejova trenutno rašuje Ludens. Nakon Ludensa ti build varira, zavisi šta, koga biješ, ali vidio sam da im je uvek prvi item iz nekog razloga Ludens, tako da probaj s Ludensom, vidi kako ti ide. I onda vidi šta se događa tu. Ali mislim, posle nema šta, zavisi, znaš, ako si ahead, možda uzmiš neki Shadow Flame. Ako igraš u tankove, možeš čak zrabiš neki Liandri, on imaš dosta opcija, moram da provam da pomognem ovdje, jer će oni divovati njega. Proto, ovo je baš unlucky. Mundo staka Hearthstone, mi ga nećemo ubiti u 3 života, idem na mid uzem nešto i to je to. Ko je tajna moga Ezreala? Taman posla, brate moj, ja moj Ezreal je užasan. Nije užasan, moj Ezreal je okej. Zduš, ovaj game ne znam kako ću dobiti, najiskreniji, ali nema veze. Treba neko da se vrati na mid, moramo se pazimo, tako da. Ali ja, rekao bi ti Luden sigurno i onda posle zavisi od matchupa. Da li ideš na Cryptoboom ako imaš milije, da li ideš na Liandri ako igraš u tankove, da li ideš samo na deathcap ako želiš AP, Zonju ili Banshee ako imaš ono, AP AD damage-a, tako da imaš svega i svačega što se buildova tiče. Najbolja stvar, moja preporuka, ukucaj Hvej OPGG. I na OPGG imaš procentualno win rate na svakom buildu. I onda možda vidiš neki itemi koji imaju veći win rate nego neki drugi special patch. Znaš što sam teo da flasham i bacio je flip. Ok, šalim se, doktor sam. Ziramo, ipak sam doktor. Dobro si ti prepoznao moj potencijal ovdje. Jesam, ipak sam doktor, šalio sam se. Jo, vrati mili, sve čakali mi se porta negdje na glavu i neću moći se mrdem, ali ne vezi. Ona, eti se bolje, po čemu? 5 puta na jedno pola sata trening stegu... Tako je glasno, da. Znači, treniram 5 puta nedeljno. Svaki dan 10.000 koraka. I 5 puta nedeljno sam na traci po pola sata na 12 incline, da, znači. Kardio i trening sa stegovima mi su mi dve odvojene stvari, znaš, nisu vezani jedno s drugim. Znači, treniram da gradim mišića, idem na kardio da bi sagoreo malo više kalorija, da bi mogao da jedem ok količinu i dalje da skidam kilažu, to je poenta. Tako da, znači, 5 puta treniram i 5 puta traka i to mi je, jeli, koraci dnevni, to je manje više to. 110, ideš preko 5 na traci. Kako kad, brate, znaš šta je fora? Pre sam išao 6 uvek. Sad ne mogu, jer i dalje sam preko 100 kila i, znaš, na piku balka baš i ne mogu da, ono, trčim kako hoću. Između ostalog i zbog nogu, zbog zglobova, zbog kardija, zbog svega. Ali kad budem skinuo neki 10 kila, onda ću ići sigurno preko 5. Sad mi je 5 taman. Ne mogu da ga stignu, bacio je ghost. Ušao mid. Ajoj, pa dobro, ne radi damage. Ništa, samo ne radi damage. Dobro, ovaj Talon je mnogo brz. Gdje stream trenutno? Na YouTube-u i na TikToku.
Ali ih je izvrteo talon za sve pare. Da se vratimo nazad, brate, nema šta jurim ovdje, nema smisla. Nema smisla, Chupacabra, doktore, hvala ti na giftu. Trenutno smo, da, YouTube, TikTok, uvek smo YouTube i TikTok, ljudi. Znaš, se builduje E, a ne W. E ti je skok, E ti je escape. Escape ti je najbitnija stvar kod bilo kog heroja, tako da. Mislim, naravno, najbitnija stvar ti je primarni damage, to je Q, i onda posle E. W ti je damage, ali... Što više, što duže preživim, više damage radim svejedno. Kraken, Vayn, top ili Botrk? Botrk. Botrk je samo, mislim, bolji prvi item. Možda uzmeš Kraken kasnije ako hoćeš, ali mislim da ti je Botrk samo mnogo bolji prvi item. Jer kao one item spike, Kraken ti je samo mnogo, mnogo jak. Dobre, Botrk je samo mnogo, mnogo jak. Sorry. Aleksandra, ako okreneš telefon i vidiš u vertikali, onda će vidjeti da je okej. Okay. Vidjet ćeš da je i to skroz okej. Okay. Da li misli da se trbušnjaci, sklekovi, plenki, čuće može malo jačati? Da radiš te stvari da ojačaš, naravno, brate moj. Naravno da možeš. LFL Project. Igrao sam protiv ovog Talona pre neki dan. Samo da izračuna matematika moja. Ma ne, on se bije, brate, 1-1 slikom. A dobro. Beži tuda. Ovdje ti je safe, brate. Dobro. Jo, Unreal Legenda, lagano, lagano, reci. Kaže, WTF, ništa nisam dinao, ali jesi, brate moj, dropovo si mi gift. Dropovo si jedan gift, dropovo si gift, hvala ti na giftu, brate moj. Možda je nešto zabolo, ko će ga znati. Možda ti account sam donira. Ko će ga znati, brate, ko će ga znati. A, treba mi navori, ćemo da imamo poslije šta ćemo, kako ćemo. I treba mi Redbuff bio super. Lagano, lagano, ali opušteno. Sutra svako moram da izbacim jedan drugi video, pa ću onda prekosti da izbacim... Ili vidjet ćemo šta ćemo radimo. Kopija na editu. Ne ovako, ne ovako. Support lovi pikovi. E, dobar je, dobar je ovaj... dobar je... brat moj, Jenny, legendom, hvati puno, ver lavo, hvati puno podrci. Brat moj, dropa bera i verovatno uzimaš i prvo mjesto za top giftera danas da pokupiš i skin, tako da, opa, dobro. Ovdje imamo var, to ne možemo da uzemo. Još 1000 gold imamo na vori, to je to. Kaže, brat moj, dobro jutro, legenda, opa. Brate, ali ova niko, znači kako je bullshit hero, ja ne mogu verujem. No kapa me pre nego što je kasta ulti, onda je jako teško tajmiram skok. Moram samo da i insta izađe bi skoka. Tako da nema vesi, nema vesi. Kaže, ako i bude to, pa šećemo dalje, imao sam bolestan tim sad, brat moj, si dobio gin. Nije, znaš kako, pazi, napravio sam foru na TikToku, na kraju dana, top gifter dobije skin. Znači, podržim ljude koji podržavaju kanal, top gifter dobije skin, trenutno dijelim porcelan Gravesa, a, za ljude koji ne žele ili nemaju da giftaju, bit će i Mundo na Mundo, verovatno utorak sljedeće nedelje, gdje ćete se gađati Mundo sekirama i onda ko pobedi dobije skin, tako da bit će i toga. Bit će toga. Without music, ma nikada bez muzike, brate, taman posla. Taman posla. Smolder top. Aj, znaš kako, Smolder možda bude baš dobar, brate. Baš možda bude dobar, brate. Iskreno, pa što se događa ovdje? A što pogađam? Ok, skliznuo mi miš, ljudi, skliznuo mi miš. Bro, ne može ovako, neću, promašio sam sve. Pogledaj ovo Akali. Smrdu jednog od heroja. Fizz puša top, njega boluva, šta? Save private Zack, bro, ništa nisam pogodio, pa ne ovako. Pa je setio, prvi si, e pa idemo, idemo, pazi, lepo ide stream, baš lepo ide stream, brate. Iskreno sam baš zadovoljan, kažem, zadnjih nekoliko streamova ozbiljno popofuju, brate. Prošli nismo imali tipa 45.000 lajkova i tipa 100 ljudi plus, tako da baš sam presrećan, iskreno. Ide lepo, baš lepo ide. Kaži, jedno pitanje, da li ti smetaš da toliko malo spavaš, kako izdržavaš? Znaš kako, brate, iskreno, Danilo, imam dane kada ne radim, u smislu ne idem u firmu, ne moram da idem nigde, jer streamujem od kuće, snimam klipova, ali kao ne radim, ne idem u firmu, i te dane mogu da spavam duže. Znaš, i te dane odem i kasnije u teretanu. To je te dane, to mi je mnogo mi lakše, znaš. A imam dane kada moram u firmu i kad idem u firmu, obično spavam mnogo manje. Tako da,
znaš, nekada jesam stvarno jako umoran, ali onda dođe dan kada mogu da nadoknadim taj san i onda bukvalno vratim taj san. Tako da imao dana kad sam umoran i kad nemam gledam noći, ali mislim šta radim. To sam ja što volim da radim hiljadu stvari odjednom, tako da malo i na meni, znaš. Ja mogu da batalim pola stvari i da spavam više, ali neću. Ne dam se. Arijana, legendo, gde si? Kako funkcioniše Muramana? Kad astakuješ tier do kraja, item ti se samo transformiše i kaže da procenat mane radiš kao bonus damage. Kad nekog pogodiš, recimo ako pogodim nju, neću je pogoditi. Postala je Dodge Meister, šalim se, nije, samo sam počeo jako loše gađan skill shotove. Dobro, fali mi još 300 i nešto gold. U Mega Gym, u Dolence, gde si? Kažem, recimo, sutra će biti fiesta. Sutra, pošto moram da stignem i u teretanu, i na traku, i u Fortunu, i onda kad se vratim kući da streamujem. Trebam ovih dana da odim i kod fizioterapeuta da mi... Ok. Trebalo bi da bude dobro. Bro, šta se izdogađalo upravo sad? Majko Božija. Majko Bože, šta se dogodilo? Ju, majko Bože, šta je ovo bilo? Da, fuck. Ja se nadam da je, mislim da je YouTube pukao na sekund, mislim da je TikTok... Fine, trebalo bi da bude. Kaj sad se gledao još kad sam u srednji išao, brate moj. To je, brate, ozbiljan legacy. Ali jeste, TikTok je baš bruka stvar, brate. Baš brdo novih ljudi otkriva za stream i svašta. Mi se vratio stream, trebalo bi bude kako treba. Idemo na Navori, idemo na Longsword, pa ćemo da imamo šta ćemo, kako ćemo. Treba mi i Shoujin, ne znam gde ću da nabavim Shoujin, tako da, napeta priča. Ali valjda sve radi kako treba, radi u fullu, to volim da vidim. Vani, legendo, hvala ti puno na membership, hvala ti puno na podrsi. Dobro došao u Ferikse, hvala ti od srca, vrate moj, brat mu histerično i dropa također giftovnog membera. Ovaj put member ide Spikey. Uživaj membership, dobro došao Felix i Nemanja, hvati puno GG, hvati puno pozdrav, također ima da uzmemo ovo i onda smo lagani. Potencijom pogledi svaki uka da ujašnjaju kako funkcioniš, ajte još pogledi jedan. Da, znači mora da bude napeto, znaš. Ako nije napeto, previše se opustim, to sam provalio. To je fora. Sve je top, to je to. Koliko možete prodati, ne znaš da nemam pojma, modulencije, nema veze s prodajem akauntova, brate. Kao Riot partner svaku nesem da prodajem akauntove, tako da nemam predstave. Ja imam na vori, ja u stvari bijem, ali... Ova Camille igra ko luda, vrati. Kad vidite Mundo ovako i u fazonu ste kao ne radite damage, ovo je bilo Niko. U fazonu ste ne radite damage Mundu. Tucite Munda da u najgorem slučaju dobijete Conqueror. Zato igram Conqueror ovaj game. Zato što u najgorem slučaju... Ma dođi. U najgorom slučaju dobijem free Conqueror. Tako da to je opet dobro. Gdje je Talas? Gdje je Talas? Ajmo. Idemo samo na kulicu pa dalje. Samo na kulicu pa na drugu kulicu. Vani, legenda, fati puno za početu, fati puno podresi. Vraća ga lome danas na max. Hvala vam puno, ljudi moji. Sam čisto gađao kuve na početku i sam počeo sve da ih mašim. Ovaj put sam uspio da iskočim. Ok, dobro, malo ga peckamo, što da radimo, nema tu šta. Ide, brat moj, Nemanja, spam tapo, Nemanja, hvati po na pam dopu, hvala ti na podršci. Idu giftovi od braća, isi legendu, veliki poz. Ja ga lomim, a tamam posta. Šta misli o Mike Mance metodi? Znaš kako, brate, ako možda izdržiš tempo, lomi ga, brate, to ću ti reći. Samo ću ti reći, ako tempo možda izdržiš, lomi ga na maksi, to je to. Pazi sad, pazi mu, ovo ranked, da. Ok, Hysterifly, ide još jedan member za brata Zlatka. I Zlatko taman postavi pitanje i to postavi pitanje kao member, pa to nema nigde. Zlatko, uživaj, Hysterifly, doktore, hvati puno još jednom memberu, hvati puno podrsi. Brat ga lomi na maksi, ja sam, ljudi moji, danas preraspoložen. Juče i danas imam neki jako lep osjećaj. Da jedem bijeli hleb, šta mislim o pudinzima i jogurtu, sad je sadržaj proteina. Kao proteinski pudin, proteinski mus i to. Prote, uzimam. Bijeli hleb, jako rijetko, kad moram.
ali to je otprilike samo to, znaš. Znači, bijeli hleb baš izbjegavam na maks. Ako bude situacija da moram, moram, što da radim, mislim, ono. Šta se ovdje događa? Ja. Ovo ne valja. Moramo se paziti, ova! Tuci munda, idemo ljudi moji, ide Flameheart, ide kontroler, vrate, Nemanja, mislim da je uzeo prvo mjesto sad. Za lagani graveski, Nemanja, hvala ti puno giftima, hvala ti puno porosi, brat moj baca lagani kontroler, isi također, hvala ti na Flameheartu. Idemo ljudi moji, da ga lovimo na maksu, dođemo, ti ja, 1-1. Dobro, ne baš 1-1, stvarno, ali ono, kobajaki. Ne znam što radim ovdje najiskrenije. Da li uzimaš švagandu? Ne, trenutno ne, uzimao sam pre... Jedino što sam dobio do švagande da ne mogu se probudim ujutro kad ustajem, tako da to je ovaj, to je jedina stvar koja se dogodila. Trebali bi da promo završimo game što pre. Brat moj, isi ja fenomenalan, ide brat moj Histerifex sa još jednim emerom, pa gdje to ima, nema nigdje, ljudi moji. Kaže, nemoj stati, tamo si mi digao nadu s ovim drugim. Histerifex, doktore. Kaže, rođendan mi je, oh my god, pa vidi, pa Histerifex zna priču. Srećan ti rođendan, brate, si mi živi, zdrav, 100 godina, Pavo, nema poslije šta pitanja. Znaš priču Desarma Nača, hvati puno, Šami legendo, pokida stream ključe, ja se nadam da hoće. Ljudi moji, kako ga lomimo, tek smo krenuli, a već ga lomimo na maks. Hvala vam puno, svi doporisi, hvala vam puno na donacijama, na memberima, na giftovima. Idemo, ljudi moji, da vinemo game. Game moramo vinati, nema šta, pazi sa. Čekaj, a koga targetuješ, Histerifex, jel to giftaš? Ode. Jel to giftaš? A ne, še ne, više. Pokušao sam da provalim koga targetuješ. Ali nisam uspeo. Osim Andrija svi targetuju. Neki gore mi je neki spao od nje. Pa pazi da, mislim, švaganda ti je... U suštini, ovaj... Sredstvo za smirenje. Tako da u teoriji bi trebalo bude više to opusti nego bilo šta. Gdje će ova Akali? Idemo da mi jurim. Ne moramo što. Fun fact, ako je Kali ovdje umreš puno, ja umirem od nje. Oh, evo. A ne, ajde se. Ajmo tako. Andrija, da, svi uvijek snajperuju Andrija, to sam provalio. Fali mi malo gold, kaže za malo kasa, to je to. Šami legendo, hvati od srca, vrati moj. Hvati po porisi, hvati po donaciji. Ide lagani gas, i Histerifex gifta membere, tako da gas mora da ide. Dobro, skin izlazi igrati, skin je prelep, baš je lep skin, mnogo mi se sviđa, iskreno. Hashtag great partner. Ne, šalim se, stvarno je baš je lep skin, baš je clean skin, iskreno. Ezreal ima neke skinove koji nisu toliko dobri, ovaj skin je baš... Možete da ultate ako ne znate gdje su, čisto da vas... Da vas ne iznenade, ne valja to. Opa, Camille, ona ide, oh my god. Ma da, pa to je moj support, 14.872, čisto ako niste prepoznali mog supporta. Ma ja sam doktor isto, ja sam doktorčina, pa kuku lele, pa ne može ovako. Pa ne smije ovo ovako, ljudi moji, pa gdje to ima? Zaljubljene amater legendo, hvala ti puno, brate moji, hvala ti na Viktorino podrci, brat moj ga lomi. Danas ga, braću, lomimo na maks, inhip će se respawnovati drugi, jel hoći? Možemo završiti game. Samo da se flashan da im pokažem da mi nije trebao. GG. Bravo. GG is in the chat, što piše ima 0 membera? Možda je zabao program, brati. Ne, piše 253. Vasilije kaže botovi protiv mene. Moguće, brati. Sad ćemo imamo pajka, šta kaže pajk, ide šefica, ide amater, ide Nemanja. Ljudi moji, hvala vam puno podrci, i šefica, i amater, i Nemanja, hvala vam puno ljudi moji na giftovima. Idu i lagani Viktori i GG-evi na sve strane, idemo ljudi moji jako, idemo dalje, pajk igrao, pajk je... Igrao! 5-10 Yasuo lose, ali ovo su mnogo sumnjivi rezultati ljudi, pogledajte ovo, baš nema smisla. On izinta, pa iskerija, pa iskerija, pa izinta. Znači, ja, a builda isto, baš je, ne znam, sumnjivo, kaže nije nego si doktor, tako je brate moj, to volim da čujem, čekaj da vam pokažem pajka, samo spustimo, zašto je opet zabao klijent na sekund,
Ali da, Pike je, evo sad ću vam pokažem šta je uradio opet. Ne znam šta da mislim, brati. Gledajte, šta je radio. Mnogo jaka frica. Pogledao sam i onog momka što si ostavio ovdje. I jeste. Da pokida sto. Šamile, Jeff Nippard je baš legenda u general fitness sceni. Tako da on ima mnogo, mnogo pametne stvari. Baš je genije što se toga tiče, stvarno je mnogo pametan lik. Tako da ja sam sad snimio sve, sljedeći deo je gotov, izlazi za 3 dana, vidjet ćete dokle sam stigao. Već u sljedećem dijelu ide merenje, tako da vidjet ćete desmo, ali osjećam se dobro, osjećam se jako, iako jedan dosta manje. Tako da jako sam uzbuđen, iskreno uzbuđen sam za ceo serijal, jedva čekam da vidim za 2-3 mjeseca gdje ću biti. Flexa nema ljudi, ne smemo flexamo više na streamu, ali da, kat je krenuo Merak Legenda, desi krenuo je kat, već sam 10 dana sam na katu, ovo mi je 10. dan da sam na katu. 4 mjeseca ću katovati, tako da bit će dosta vremena i kažem, svake nedelje ide po novi video. Rank sam Diamond 3 trenutno, neko mi igra na kauntu 100%, tako da kažem, zadovoljen sam stvarno. Jedina stvar je što kažem, rame me boli, morat ću da odem kod fizioterapeuta da mi vrati rame na mjesto, da ga reši. Vjerovatno ću snimiti neki deo toga, pa ću u jednoj od nedeljnih epizoda izaći i šta mi je radio fizioterapeut, pošto desno rame baš imam problema. Znači, kada radim incline bench, na vestu igram, kad radim bilo koji incline movement, znači ok mi je kad radim chest pressa mi je ok, ali kad radim incline movement, znači incline movement sa laktovima od tijela, znači kad radim ovo, to kad radim, mislim da imam neki partial tear ili nešto, vidjet ćemo, znači otiću kod fizioterapeuta, on će da me pogleda. Fun fact, fizioterapeut je brat sa streama, veliki pozdrav za Peđu, tako da ako neko ima problema sa ramenima ili želi kod fizioterapeuta da znate da imamo na streamu čovjeka koji lomi u tome, tako da eto, ako nekom treba fizioterapeut, brat radi u Beogradu, kažem, snimit ću ja kad budem išao kod njega, pa eto, ako nekom treba, imamo fizioterapeuta da reši. Tako da, Katarina, veliki post, kako sam, fenomenalno, hvala ti na pitanju, fenomenalno, danas je žurkica, mislim, ja sam uvijek super, realno, ali... Znaš što je fora, Patriče, moram da rešim rame, mislim, boli me, tako da... Moram da rešim to. Fun fact, u petak sam bio kod fizija da mi oslobodi... Čekaj, jesi bio kod tebe negde, šta? Sa dobe prošli game, jesam, da. Imam problema s donjim leđem, vrato, rešava i to naš brat, ma rešava sve, da. On radi svašta, mislim, on radi ono da vas krcne, razumete, ono kao malo udahni, fam, Jean-Claude Van Damme, polo mi vrat, a radi ono elektroterapiju i sve te stvari, tako da, ono, mislim, radi sve, sad zavisi šta vama treba. Kažem, ja imam problema sa desnim ramenom, jer kad radim, kažem, incline bench, baš me, ono, nije zgodno, razumete. Znači, ovdje je okej, recimo šta sad radim za incline. To sam provalio da je to jedina stvar koju mogu da radim. Samo da im što igram ja. Možda ću morati opet igram Ezreal. Zašto ne znam kako je drugačije da igram ovaj matchup. Igrat ću ja za još jednom. Kad radim incline, radim sa rukama unutra. Sa laktovima unutra. I onda sam provalio da mogu da uradim incline movement odavde. I da ga izbacim gore. I da me ne boli rame. Ali čim rame malo, ne znam da li vidite na streamu, ali čim rame malo ovo uradim. Ovako. Odmah počne da me boli, tako da kažem, moram da rešim, mislim, jer kažem, hoću da gura malo veće brojke i moramo budemo jaki. Push pull legs radim, da. Push pull legs uvek, drago mi je, hvala ti puno, kako si ti, jesi ti dobra, please a human team. Mnogo tražiš, dobrodošao u solo queue, nema ovdje humana, samo animali. Svi smo mi animali, koji dekar treba to meti, TF, Vayne, Caitlyn, Ezreal, svašta radi. Kodo je vjerojatno neki utorak bi trebao da bude. Marijan, veliki poz. Slučajno prefleksovo, ja tamo imam posla. Pravi flex, ne sme se vidi na streamu. Koliko košta personalni, šta, koliko? Jeste vidjeli story moji? Ljudi koji nije vidio moj story, slušajte. Ko nije vidio moj story, znači pravo na moj story, samo ću to vam kažem. Znači Instagram, Shine TV, pogledajte zadnje 2 storija. To je sve što ću vam reći. Ko nije pogledao moja zadnje 2 storija, ne znate šta propuštate, samo ću to vam kažem. Znači, samo sam najjači personal coach ikada, ljudi moji. S tim da nisam coach, ali da jesam coach, bio bi najjači coach ikada.
Jeste videli storije, alo? Znači, ja sam ponosniji na Klaru nego na sebe, razumete? Ja kao ono, idem u teretanu, pa idem u teretanu. Ste videli Klaru? Ulu! Pa ne smije to tako jako, iskreno. Ne smije to tako jako. Personalni 200 evra, nakon te zarađujem iz četa, to je to. Easy 200 evra. Faktički džabe. Faktički džabe. Kaže, platim osa za 5 mjeseci. Ali dobro, ne možemo uživo, rako. U stvari možemo ako želiš ovdje. Ne, sprdam se ja, ali Klara, iskreno, ne znam, znači da ste vidjeli, ali... Lomi ga, nisam način, pa jesam, nije u sobi ona, tako da sad sam najjači u sobi, Klara, nemoj da uđeš, molim te. Ali pokidala je, baš ga lomi. Što ne igram Katarinu, teška je za solo queue ako baš ne znaš da igraš, tako da dobra je Katarina, Katarina je predobra za solo queue. Katarina pita što igram Katarinu. Dobra je za solo queue, jako je dobra, ali niti igram previše mid, niti volim da igram puno Katarinu, tako da To je fora. Kaže, Klara ima veća leđa od mene, lomi ga. Doduše, Klara ima elite level genetiku isto, znači ona je prejako radi, a Klarina rođaka je fazon svjetska prvakinja u bodybuildingu ili šta god, znači Klara general ima baš dobru genetiku za bodybuilding. Tako da, healthy body, kažete mi šta će napraviti tebe za 4 mjeseca u džimu? Pa možemo se dogovorimo nešto, brate. Šamir legendo, fati po naci, brate moj, brat moj, šamir ga lomi na maks. Kaže, mani me genetika, dobio sam 3 kopteksa iz tog momenta. Ima, kaos, veruj mi, ona je baš još mnogo... Pazi, aj što ima genetiku. Aj što radi jako, nego što ima dobrog trenera, ljudi moji, pa to nema nigde, znači, ima najjačeg trenera 100% u Beogradu, ako ne i šire. Samo da, samo to da kažem, znači, ima bukvalno najjačeg personalnog trenera, tako da nema šta vam kažem. Samo, mislim da je sve do trenera, ljudi moji, ništa. Mislim, znate šta je fora, ja bi bacao takve storije, nego ne mogu oni teretanije skine majicu, izbacili bi me, razumete? Ja probao jednom, kaže, nemoj još, Ajna, nemoj da skidaš majicu, ovaj nabićeš komplekse ljudima, ja rekao, vrate, ajde, šta da radim, razumem priču, šta da radim, tako da, tako je, kako je. Nisam mogao da skinem majicu, da snimim story, tako da šta da se radi, trolujem, inače, sprdam se. Moram da se ograđujem, da neko ne misli da sam ozbiljan. Pogotovo što imamo na TikToku neke nove ljude koji ne znaju da se sprdam, tako da moram da se ogradim. Drugo mjesto na svjetskom bodybuilding, okej, pa to je insane, brate moj, to je ozbiljna priča. To mi se sviđa, još reci iz BGA i lagana priča, pravimo kleb. Dođeš na klip i pokažeš mi neke forice da budem najjači. To mi se sviđa. Da li sam koristio Maximilium V? Nisam, ne. Pokušavam setim kako izgleda, ali nisam ga, mislim, koristio. Koristio sam dosta raznih, jer neko ono, Kad jedan ukus sve uzimaš non stop, baš mi se smuči ukus. Duše, sad skoro i ne pijem whey uopšte, zašto jedem baš puno proteina i onda mi ne treba uopšte toliko puno whey-a da uzijem. Tako da. Ajmo ovako. Ovako, polako i to je to. Polako i lagano. Zašto Klara diže više od mene let pull down? Brat moj. Zašto ima dobrog trenera? Ja vam kažem, vi mi ne verujete, ljudi. Ja vam kažem. Slavko, legendo, da pogledam Twitch, ne gledam tuđe streamove, brate moj. Ne gledam tuđe streamove na streamima, to baš i nije previše gaz. Tako da to, nažalost, ne radimo. Hvala ti po naciji na podršci i streamove. Možeš mi ako ćeš pošalješ u DM-u, pa eventualno posle streama kad završim mogu da pogledam off stream, ali na streamu ne gledam tuđe streamove, to je malo. Ali nakon streama, da, pusti mi, samo mi pošalji na Discordu, brate, ako te ne mrzi. A ako te mrzi na Discordu, pošalji na Instagramu, ali bolje pošalješ na Discordu. Samo uzmi na Discordu, nađi me, imaš moj server, pošalji mi poruku i pusti mi samo link i kad se završi stream, off stream mogu pogledam. Što da ne. Može. Ne znam što se događa ovdje, izgleda samo free farmujemo, tako da to je okej. Tu smo lagani. Lorovi trenutno nisu u planu, vidjet ćemo da li ćemo ih vratiti, ali trenutno nisu lorovi. Koliko mešu dajem na hranu? Nemam pojma, brate, ne znam. Ali ne jedem toliko puno.
jedem 2200 kalorija dnevno, ljudi moji. Ja za jedan dan pojedem recimo... Ona nema mane, se bije, tako da ovo je free. Lupam, pojedem možda 400 grama mesa i možda lupam 100 grama... Možda tipa tunjevinu neku pored toga ili nešto, nešto suhomesnato, šta god. Ovaj... Ali, da. Ragu legendama, brate, mogu ti poslati, mislim, možemo smislimo nešto. Jedina fora je što... Ako hoćeš stvarno ti napravim neki program, Ragu, moraš se snimiš u teretani kako vežbaš, brate. To je jedino deal, što moraš da uradiš nekako. Ja nemam mane za leba sad. Dobijem biskvit još jedan, taj biskvit će mi vrati malo mane, ali to je manje više to. Ide! Ovo ne valja, če, polako. Lagano. Ide, brat moj Šamil, Šamil je legendo. Hvati po naci, hvati po na podrsi, ima da hitamo taj protein. Ima da hitamo taj protein na maks. Što znači, kažem, ovih danas stvarno baš malo uzimam whey. Jer samo kroz hranu, uzimam, hitam 190. Što je jako insane, baš sam srećan zbog toga, najiskrenije. Jer ne prelazim kalorije, a hitam proteine kroz ishranu, što je baš nice. Dušijem neke stvari koje kao uzimam što mi dosta pomažu. Tipa da li uzem neki proteinski mus, da li uzem možda neki sir koji je baš low kalorija, opet ima proteine. Jako promašim. Ja sam u problemu. Ili ako uradim ovo, onda opet nema mane. Ma ti si najjača, ona je samo najjača. Flashbait, pa bitch! On je mrtv. Ajoj. Što najgore, on umire od Jinx, ovo niko nije vredno, ne vezi. Sve okej. Moglo je da bude bolje. Moraju odmah baci flash basic. Kaže, tu postoje problem preko leta, ne vremena za sebe, ne znaš što. A pa bit ću u teretani svako, Rago. Znači, ti ako si u teretani, samo moraš se snimiš. Ja ću ti napraviti plan za džabe, vrati, to je najmanji problem. Ja ću tebi reći šta trebaš da radiš. Ali ono što je bitno je kad radiš da moraš stvarno da, brate, da radiš. Znaš. Znači, ako je deal da radiš nešto do otkaza, to mora da bude do otkaza, brate. Ako je deal da nešto radiš teško, mora bude teško. Ne kažem dugo, moraš raditi sve teško, ali... Znaš ono. Mora da baciš full tryhard, brate. Ok, uzeli smo to. Idemo na Essence River prvo da dobijemo Infinite Manu. On je bacio W, nije bacio, znači da nema... Jinx? Koji je sistem treninga? Koristim push pull legs, brate. Sad sam na push pull legsu. Push pull legs radim stomak 2 puta nedeljno. Radim kardio 5 puta nedeljno, sad kad sam krenuo sa katom. Ok mi je forma, ne znam da li si me video. Ne flexam sad više na streamu. Sam rekao chatu da neću da flexam zato što što mora da bude moram da čuvam za klip. Okej sam sad, imam dosta mase, završio sam s balkom, sedeo sam na 103 kile, sad imam ko zna koliko. Ne sam da pričam opet zbog klipa. Ali da, dosta sam zadovoljan kako idu stvari. Sad samo kažem, treba da se odradi kat. Treba da se odradi kat. I to mora da bude ozbiljan kat. Tako da, bit će veselo. 24-ka, upa, ne znam kada će 24-ka. Teško ću 24-ki zbog leca i bijela i svega ostalog. Baš je teško da uglavim 24-ku, a da stignem ono da sa poslom i sve to da ispoštujem. To je zeznuto. Kažem, eventualno ono neka 12-ica, nešto tu uvek možemo, ali 24-ka je baš teško zašto radim i onda ne mogu, kapirate, ne mogu da ne dođem na posao i kao je ljudi, znate šta, ja radim 24-ku, unlucky za vas. Imate čoveka manje, tako da, kad je najteži, pa da, mislim, ja isto ono, volim da jedem, volim da balkujem, mislim, svi volimo mi da jedemo. Ali sad mi je plan 4 meseca da katujem, mislim, kažem, ne znam da si video...
klip sam napravio, ali plan mi je da katujem 4 mjeseca, skinem 20 kila. 5 kila mjesečno skidam i plan mi je da odem na 83 kile, sa 103 na 83 kile. Tako da, sad sam na 2200 kalorija i osjećam se skroz ok. Mislim, on će me knock-upovati ovdje, ali on nema nikakav follow-up, tako da nije ni pretjerano bitno što me knock-upova. On ima full kraken, on je u stvari dosta jaka. Rakan je relativno... Beži. Zyra jungle, vrat. Onda će da umire... Super, moj jungler tako ide čisti vardove, brate, ne valja to. 6-5 je, nije loš. Klari non posilter, još to... Samo vi zezite, nemojte sad zovem Klaru dođe na stream, braći. Ovo se ne bude, nisam vas upozorio. Znamo možemo da uradimo išta, ali trebali bi se bijemo ovdje. Ali da se bijemo, to nije bijenje. Kako je moguće su oni to uspjeli da uradimo? Znaš da mi nije jasno, evo. Ne, beži, ne bijemo se. Rakan je tu, Zyra je tu, mi se ne bijemo tu. Mislim, on se bije tu, ali... Bro, zašto Zyra ovoliko radi, ljudi moji? Zašto Zyra ovoliko radi, ljudi moji? Če ono nas da dajmo ovdje? Da, ovo je baš veliki problem u stvari. Ovo je baš veliki problem. Ovo je baš... baš veliki problem. Ma da, ma zovite i tetku iz Beča da me genkuje. Zašto je 5-man bot? Ne ovako, ljudi moji. Samo ću to reći. Ne ovako. Braća moja 5-manuju bot u 11. minutu. Pa ne ovako. Ne ovako. To nije dobro, ljudi moji. To mi se ne sviđa. Idemo dole. Nema veze, it's okay. Sve je u redu. Nemaš formu na klipu, ali imaš otprilike sve u TLDR-u. Visina, težina, plan i sve ostalo. Tako da. Najviše stream kad je Shine solo duo, kad svi dođu u redu, nemaš se dođu do reči. Pa dobro. Ja volim, brate, da izmiksam malo, da bude jednog, malo drugog, malo trećeg. Znači, da ne bude ista stvar non stop. Malo da ga izmiksamo. Što najjače sad, evo, brat healthy, kad mi sad priča, ramišljam da vidim sam sebi formu, bar malo na streamu. Realno tek je 10 dana. A zanima i mene, što najgore, ja sam radoznao, to je najcrnije od svega. To je najcrnije od svega. Ne znaš kako se događa ovdje iskreno, baš nas, bilo je nerešeno i onda su počeli da nas dumpsteruju. Jovinjice, gdje si? Što je ovo, brate? Kakav je ovog jedan Mr. President Minion, brate? Neko će doći na bod da nas genkuje, 100%, brate. 100%. Bio sam nasljeno na streamu, recimo sam vidio zašto je Adam benchovan. Šta je, ali flame-ova Dantesa? Što najgore ne čudi me ni malo, možda me ne čudi ni malo. Ali, znaš što je fora, sad gledam glasin, izgleda će se vrati, izgleda će da igra za njih opet, brate. Možda nisu mogli nađu bolju izmenu, ko zna. Sve je moguće. Ne valja. Marice, dobro večer, izvini. Fokusiramo se na svašta, odjednom napeta je situacija. Jel on uzeo Dreammaker ovaj, what? Lik je ladno uzeo Dreammaker, brate. Ko to radi, šta to radi? Troll game otišao 0.6, pa da to zvuči kao Adam. Iskreno zvuči kao Adam. Kata vs. Zed.
Imam egzost. Uvek ulti ti žbuna da ne vidi da ste ultali. Mislim, to je čitava poenta ovde. Samo ulti ti žbuna, onda ne vide ulti da dolazi, onda ne mogu da ga dođe. Tako da to je... Nabacite Q basic da potvrdimo Kenona. Pantheon mi je okej, okay. Pantheon je jedini koji je ahead, ali problem je što on bukvalno jedini koji je ahead, tako da to malo ne valja. Ništa, ajmo da se backujemo i da, da pustimo sledeću pesmu, pošto mi je zabala playlist. Warhammer u Longsword, recimo, i u ovde Trinket, i onda smo manje više lagani. Idemo dole, idemo dale, dole, brat moj, Alex Angelov, Angelove legendo, veliki pozdrav, hvala ti od srca, brate moj, još jednom, i juče što si ga iskidao, i danas što ga kidaš, gde si, doktore? Šta se događa, WTF? WTF? Kakav flim? Alo? Zašto je sudija timeout-o? Šta? Zašto je sudija timeout-o, Vandija? Sudija? Šta? Ja mogu sudija abjuza svoje moći, sudije. Sudija abjuza štraftasto odelo. Ne ovako, ne ovako. Ajoj, brate moj, pakao. Što ne igram sa kolegom, Into me, brate, mnogo, gde ću igram s njim. Into je me svaki game, ne mogu više, čoče, pao sam u Emerald, koliko me intovao, znaš, ne valja to. Ovo je sad bilo super da sam u stvari bio tu, ali... Aha, ma dobro. Pa dobro. Mislim, ja sam dobio kill, ali... Da je moja kata stigla kad je Zed, ovo je bilo lagano za nas. Nažalost, moja kata nije stigla kad je došao Zed. Tako da, šta da radim? Mislim da je stream s bakom ekipom jedna dobra ideja. Pa pozi, ako su oni raspoloženi, ja sam uvijek za. Brate, meni je sprni, igra normalna, zezamo se. Tako da... To je fajn. Mislim je to skroz okej. Okay. Animirala advokata, čeki šta, ko? Sad sam zbunjen. Sad sam žbunjen na maks. Kata 1-4. Kata 1-4, to nije dobro. Hoću blubav, iskreno. Ako niko neće ovaj blubav, Katarini ne treba. A njihov džungler isti level ko naš mid, a ja sam 2 levela ispod, 3 levela ispod njihovog mida. To je baš loše. A mislim ništa, idem samo da se... Da se levelam. Baka pika LOL. Jeste, krenuo opet igra LOL. Igrali smo normale pre neki dan. Malo smo se zezali, igrali smo normale sa Guhom, s Bakom, koji je još tu bio Dutchman i Ljaf. Ali oni, iskreno, baš insane igraju, brate. Konstantno su fajme, ne znam što se događa. Što je blokirao, šta si blokirao, brate moj? Probao sam da ga ukrade, možda mogu gore, ako ovaj baci neki flash, nešto, ali... Mislim da ako ga stigne da je u problemu. Baka prati priču oko streama i oko kata. E, jeste, respekt za Baku, iskreno, nisam očekivao da gleda klipove moje uopšte, najiskrenije, tako da... To je to, morao sam samo da ga eksperimentalno egzekutujem. Tako da, da, iskreno, respekt za Baku, nisam očekivao mi gleda klipove na iskreni. Treba mi Shojin ovde, brate, nema šta. Nema šta. Idemo polako na dole. Ja sam ispromašivo svašta, sam uskočio u glavu, brate. Ofermujemo i to je to. Nema šta. Treba mi red buff. Malo smo se vratili nazad. Iskreno, malo smo se vratili nazad. Neću lagati. Ajmo polako dole. Uvijek traži nešto ako za... Čemam 14, doći... Pa nešto je fora, pazi. Mislim, iskreno mi se ne žuri. To je fora. Slobodno, mislim, naravno. Ja sam uvijek otvoren za predloge i to, ali... Pričao sam dosta, što se tiče suplementacije, jedina stvar koju možda uzmem, a ako mi bude teško i osjetim samo da mi treba malo ekstra puša, je Animal Cuts. Ovo je novu ovu formulu. Ako je suplementacija u pitanju, to je jedina stvar koju razmatram. Kažem, vidjet ćemo naravno, moramo njega sačkamo.
Kakva glava ovo jeko je, ne mogu da verimo što radi lik. What the fuck? Bro, šta radi moj tim? Ne, da fuck rade? slušam, brate moji, piši, naravno, vrate, naravno. I mislim, zadnji je ni ulto, najiskreniji. Moramo se pazimo. Moramo se paziti. Auuu, nije vino ni jedan game. Flame. On je baš problem, svi su problem, brate, svi igraju asasine, znači nenormalno, brate. Mislim, dobro, ja sad idem na Shoji na ovaj game, ne idem na Vori, da bi mogo brže da rotiram spellove. I na Vori mi daje malo, to jest Shoji mi daje malo healtha, što je također jako bitna stvar, tako da to mi je jedan način da malo ostanem duže u fajtu, što je skroz okej. E, vjerovatno ću probati Yauros i Legion Odessi, jel ide? Po, trudimo se da ide. Čemo ga napravimo da ide. Tristan u novom setu, moram da pogledam, iskreno, baš me zanima. Video sam da izbacuju Afeliusovu devojku i nekog novog Yordla. Koji je bukvalno Brewmaster Panda iz WoWa. Tako da je, ne znam, simpatično izla. I ja sam ih poklopio, je bio odličan ulti. Pa dobro, brate. Mislim, okej. Okay. Okej. Okay. A sad bacaš ulti, pa dobro. Ovo je samo doomed. To je okej, okay. Jedan win, jedan win, jedan doomed. Kako mogu da ne ulta kad je uleteo u pet ljudi, nije mi jasno. Zed me shoto kroz exhaust. A ovo ne valja, ovo ne valja. Šta ćemo moći da radimo, ko će ga znati. Kružni, da. Znam dosta ljudi koji na katu to rade i znam da je dosta dobra stvar. Ja sam generalno menjao splitove. Lično najviše volim da radim bro split. Iako možda nije najoptimalniji. Ali ja sam uvijek u fazonu naš da je dao ono... radi što god ti prija, znaš. I koliko dana možda ću tretan, to isto. Vrati mi, ako, a šta mi radimo? Ono, bijemo ovog zmaja? Ako bijemo ovog zmaja... Ne znam, baš je partija pakao, znači ovaj haos. Ja sam dobio Muramanu, ja sam ultao četvoricu u pitu. I mi smo i dalje izgubili to. Nisam ultao četvoricu sa Muramanom, ruku na srce, alaj. Sad ću da im dam full vision ovde, pa ako ćemo se bijemo, bar ih vidimo. A Zed ima 3000 healtha prvo, što ja radim ovde sa Zedom? Oh! Barde... Ja sam ga istukao koliko sam mogao. Pa šokir da se vratio nazad, zar ne? Ima i više. Živote, napeta situacija, nema veze. Šta pomaže? Pa ne znam da pomaže, vidjet ćemo. Šta? Ko? Devojka? Šta pričate? What? Ne znam šta vi pričate, ja sam zbunjen načisto. Idem sutra na razgovor za posao, prvi put u životu kao konobar, imaš neki savjet, imam malu tremu. Pazi, vrate, moj savjet za to ti je kao savjet za bilo što drugo u životu. Šta će ti trema pomoći, vrate? Ali realno. Šta će ti treba pomoći, vrate? Šta je najgore što može se dogodi, vrate? Otičeš i reće, nismo zainteresovani. I ti si u fazonu,
okej. Tako da realno, vrate, šta je najgore što može se desiti? Reći će, ne, i ti će pušu u fazonu, okej. Nije kao da, da nemaš hiljadu drugih mesta gdje možda neš isti posao. Znaš. Tako da bukvalno samo nema razloga za tremu. A i da ima razloga za tremu, opet i trema neće pomoći, tako da nemaš razloga da, ovaj, da tremariš. Realno gledano. Pa ne, to je odlično, ja to baš preferiram sad, evo. Ja sam ušio flašku, majko bože. Ne, ne, ova partija je samo tuga. Ova partija je samo tuga. Slomio bi monitor, pa onda ću imati monitor manje, čoveče, to ne valja. Kad im dobija nerf, ne znam. Ne, ne, ovaj game je samo fake game, fake situation. Ne. Samo fake situation. FF, ma nema nikad FF-a, mogu da samo da mu unište Nexus, ne mogu da, da FF-a. Barduf. Šta radi, lik? Šta radi? Pa oni promašio ku! Ovo je Zed ga već tonta, ovo je već tont od Zeda, iskreno. Ja sam u šoku i neverici, molim lepo. Mene tuci, neće mene tuči. Pako. Kaže, prati me tebe, da li ne znam koji se ovo profil smo, ako GM se nešto dotakli, moguće, pa ne znam na kom si profilu bio, mislim. Nemam pojma, ako setiš koji je profil, vratno ću setiti. Ovo je Silver, izlag. Šoki veverice. Sviđa mi se. Soki veverica. Da. Soki veverica, definitivno. Ovo je samo fake situation. Ne mogu Vuka dubijem, a ne dubijem njih. A ima malo itema, nije da nemam itema. Jinx ima 4 itema, ja nemam svoj treći, tako da nije da sam u nekoj dobroj situaciji ovdje, samo... E, dobro, mogu da prodam ovo i onda sam valjda lagan. Kira Legendo, veliki post, dobrodošao na stream. Opa, polako, I'm back. Kajsa Sup, ne. Šta se radi, Hob neki Eclipse isto, ili... Da, mislim, ovo je legit fake situation. Dobro, eko, brate moj, bio si 1.74. Not like this, ovaj game, fake game. Kire, hvala ti za follow. A šta kažem za Kalistu? Kalista ti je sad, ja bi rekao... Balansirana? Ne bi rekao da je broken, mislim da nije broken, ali mislim da nije slaba. Zato što je sad konačno dobila način da bude korisna nakon prvih 20 minuta gamea. Tako da sad u stvari Kalista ima okej scale. Tako da Kalista je sad fajn, mislim, na 4 iteme u stvari poprilično okej. Igram S Karma protiv Kalista Janet. S Karma to dobijaju lagano. Karma mora da pogađa mantra Q-ove, ali taj matchup dobija, S Karma dobiju. S Karma dobiju većina matchupa na botu, S Karma je giga broken matchup. Jako je teško igrati protiv Eza Karme. Ok, ljudi, dosta Ezreala za danas, vreme se vratimo na right click heroje. Vreme je da pecemo TF-a. Dobro, 1-1 nije loše svako. Zaira solo baraman, Zaira je prejaka. TF AD carry broken. Iako ovih dana imam 50-50 uspeha s TF-om, mislim, ne znam koliko imam game-ova, gledajte ovo. Defeat 19-8. Defeat, dobro, ovo je normal game. Defeat 11-3. Defeat 10-9, znači... Imam okej win rate na TF-u, ali zadnjih nekoliko gameova, baš joj pogledam, zadnjih nekoliko gameova nemam toliko dobar skor na TF-u, iskreno. Win je prejak. Na TF-u imam 50% win rate-a, 6-6. Na win imam 65% win rate-a. Na Kate-a imam 62. Ne znam da sam imao 60, pa sam sad izgubio game. Dobro, to je okej. Savo, dobroveče. Hello, kako radi fantasy, napraviš ekipu, snimio sam klip kako radi fantasy, sutra će da izađe. Još
Škorpion Lego 10, kako ostaješ mir igrajući ovo? Što bi se nervirao, brate? Nemam razloga se nerviram, brate moj. Bukvalno, šta god da radiš u životu, nema razloga za nerviranje. Nikad ti ništa pomoći neće. Ljudi moji, bitna stvar, lajkujte stream i također da znate, i danas radi ista akcija na TikToku, ko najviše gifta do kraja streama dobije porcelan Gravesa. I mislim ću morati za healthy body-a. Healthy, sad će, evo, mini formček, samo da vidim ja kakav sam, jer nisam flexovo na streamu 10 dana, da vidimo da li se išta promijenilo. Tako da, vidjet ćemo kakvi smo, samo da im less pixam. Da vidimo na šta ličimo. Nisam flexovo 16 godina na streamu. Čekajte, sad moram da upalim. Moram sebi da upalim kameru da se vidim, alo. Nisam se vidio 300 godina, čekaj da im. Adora, mislim, realno gledano, mi smo okej, okay. Nije loše, ali ne može, kažem opet, iz dana u dan će malo da se vidi, treba da se napravi, mislim, realno imam slike od prvog dana, razumete, tako da, kad budem sve stavio jedno pored drugog, onda ćemo da vidimo ovaj diff. Ne znam koliko se vidio na TikToku, zašto imam dvije kamere koje su na dva različita mjesta, ali nema veze. Draven. Može, healthy, može. Zed ban. Pa nam Drevena, brate, ne mogu da igram u Drevena. Draven me mnogo smara ko heroj, brate. Najiskrenije, baš me smara Draven. Ako je isti ban, isti ban. Isti bard, ista Zyra. Da li sam ja pobedio taj draft? To je pitanje. Ti si još tiče mentalno sklopa, brat moj. Ma samo lagano, brate. Samo lagano i sve će biti okej, okay, ja tebi da kažem. Igra mi se TF. Brat moj Nikola. Andrej legendo, lomimo ga, brate moj. Lomimo ga na maks. Brand. Dobro. To je okej. Okay. Aldo, hvala za sub. Hello. 109 gameova za redom s Gragasom. Koliko je tebi zabavno, brate moje. Need AP rade. Verovatno tank. Želja dođe do 70 kila početa s 32, holy shit, to je insane, brate. To je baš insane, brate, 2 kile je baš malo, brate. Svaka ti čast, brate, kapiram da si ga izlomio. Kapiram da si ga izlodio na maks. Baš ću pogledati, brate, pogledat ću poslije da im... Sure, ajde, što igram. Kaisa, Soraka, Brand. Ovo su mi sve užasni matchupi za TF-a. Smanji muziku, hoću. Ovo su mi sve turbo loši matchupi, ovo mi se ništa ne sviđa. Ne. Ovo je play. Ne mogu, moram Goxi da iskuliram od dvije malo. Sada ću smanjiti muziku u trunku. Evo, smanjio sam je malo. Ne mogu, ljudi, kad igram Vayne svaki game, pitate što igram Vayne svaki game. Moram iskuliram od Vayne. Game 2-3 pa ću se vratiti na spam win svaki game opet. Ova Kaisa je negdje drugdje. Prvo tako što sam bio treći na svjetskom, 70 kila sljedeće godine, uzim drugo, 86 i prekinem. Pa dobro, pazi, mislim, realno, odradio si šta si hteo, bio si doktor i to je to, vrat. Sad si i dalje doktor, ako me razumeš, tako da si lagan. Igramo proč velocity Senu, igra mi se Sena, Sena je mnogo jaka, ispuni sam, to ti pričam, vrat. I kažem, ja sam LOL igrao profesionalno, uspio sam šta sam uspio, osvojio neke turnire i u fazonu sam, ajmo dalje. Idemo dalje, Sena bar je malo, da razumete, malo je, kapirate, malo je, ali šta da se radi? Tristana nije umeti. Tristana nije idealna. Hvala ti, brate moj, potrudit ću se. Daću sve od sebe. Ako ništa, imam jako dobar mental, tako da to je super stvar, brate. Znaš, i kad sam gladan i kad sam ovakav, onakav, ne dam da ovaj, da to utiče na mene mentalno, što je jako, jako bitna stvar. Moramo samo overli da sredimo na brzaka. Ide, brat moj, Merak je legendo. Hvala ti puno na giftu, lagane cvaje za burazera, Merak. Hvala ti puno, brate moj. Hvala ti na giftu, hvala ti na podrci, Merak ga slomio na maks. Idemo, ljudi moji, da vinemo game, to je plan. Nemojte stalno diram, taman posla. Taman posla, laku noć, brate moj, laku noć, hvala ti od srca, brate, hvala ti puno na podrci. Što najjače, sad ne znam ko je prvi za grave skin. Ne znam ko je prvi za grave skin, a imam još 3 sata streama. Idemo da bijem. Što lep skin, brate.
Ok, imam 5 gold lida. Počeli smo dobro, ljudi. Počeli smo dobro. A zašto? Pa nidali. Pa nidali. Pa nidali. Pa zašto? Dobro. U redu. I onda pinga Brandon Flash. On je flashao pre nego što je ona flashala u njega. Ona je mogla samo da kaže, super, našli smo flash, sad smo lagani, možemo da pobedimo partiju. Ne, on je samo, a nije mogao da gubije, nije mogao kako da gubije. Lik je samo ušao u njega da umre. Yasuo i on su uvek broken, brate. Ti heroji ne mogu biti loši. Ajmo, polako. Gacon, ništa, samo je kvitova YouTube skoro, sprašao na TikTok follow. Ja sam pola, mislim, streamujem i na YouTube i na TikToku. Jer kažem, stvarno imam previše ljudi ovdje i ne želim da batalim cijelu platformu za streamovanje, tako da sam tu i dalje. I ne planiram da hitam YouTube, šta više planiram da hitam 100k na YouTube-u. Ali naravno streamujem i na TikToku. TikToku, kažem, opet brutalna platforma da novi ljudi otkriju stream. Možda dođu na YouTube, bace sub, ko zna. Sve je moguće, ako ste na TikToku, a ne pratite me na YouTube-u, zapratite me na YouTube-u. Na kraju smolder mid. Pa dobro, to je okej. Smolder mid je okej. Kaže, ja sam jedini, ja sam i bez Nightbringer skina. Auuu. Znaš šta je fora, što meni Riot nikad neće dati Nightbringer skin da vam giveawayam, zato što mi Riot samo daje najnovije skinove. Tako da jedini Yasuo skin koji mogu dobijem je neki skin koji tek izašao. Nema šanse da dobijem stari skin, nijedan za giveaway. Tako da sad dijelim porcelan Gravesa, nakon toga ću opet dijeliti neki nov skin. Nema šta, jes bi legendo desi, veliki post doktore, šta ima? Zyra jungle, a pa dobro, mislim okej. Zyra jungle je u stvari skroz fajn. I Zyra i Brandon džungli su okej sad. Imaju puno damage, imaju solidan pressure. Genkovi tu i tamo. Prvo svjetski mikron kanal. Pošalji mi, brate, pošalji mi na TikToku, brate, poruku. Pošalji mi link ako ima, pusti mi, brate, link. Hoću da vidim, zanima me, iskreno. Mislim, volim da vidim šta rade ljudi iz mog community, a najiskrenije, tako da on. Ako imaš YouTube link, fenomenalno. Igra Milica. Jovane, ne znam. Mislim da Milica ne igra nigde ovaj split. Ako se dobro sećam, mislim da Milica ovaj split kulira. Savila se. Ne možemo da ubijemo svako. Ide, brat moj, mare, legendo. Hvala ti puno, giftora podraci. Idu, GG-evi lagani. Mare, hvala ti puno, doktore. Nemanje, dobrodošao također. Majore, desi. Opa, vidi, ojojojoj, čekajte, samo da snajpamo soul. Sve pazimo da ne ostavimo bez mane, to je bitna stvar. Mislim, bilo bi lepo da... Da nemam nula mane. Malo je 100k milijon. Realno, brati, ja sam skroman čovjek. Ja sam zadovoljan sa 100k. Laganih 100k, ja srećen i zadovoljan. Vidite, u većini drugih matchupa, ovo što me Soraka pogađa s kojima bi u stvari bio veliki problem, ali... Dobro, mislim, super što moj brand koristi portal. Mogu da probaju da me dive-uju. Osjećamo da ima da će probati me dive-uju. Ide, brat moj, nemanja, legendo. Hvala ti puno na hijatom nastašu, hvala ti puno na podresci, lagani gift od brata. Kaže kam YouTube ne da dojeram ovdje, mare, hvala ti brate moj. Da, preko TikToka lagana karce. Još kažem, danas ko pobedi u giftovima dobije i skin kao nagradu, tako da... To je isto cool, eto način da podržim braću koje podržavaju kanal i na TikToku. Tako da kažem, danas ko... Ne možemo da ih bijem. Danas kažem, ko najviše gifta dobije i skin kao poklon, tako da to je good stuff. Moraš mi kažeš kako se zoveš ili koji si u klipu, ili ako samo to tvoj klip, onda lagano, onda ne moraš. Nego čisto da znam koga gledam. Dobro, ovo je bio jako lep dive. Izbjegli smo jako lepo dive. Ispušao bi ovo, iako je Canon, Sonar i Kolovala.
Pa će on pola... A samo ti, okej, okay, to lagano, lagano. Bilo savršeno, uzem ok, Kenona. Jo, dobio sam i soul. Prelepo. Idemo back. Idemo back. Kažem mi, te trešte kodine zabavaju, te podržavam odavno, mare, hvati, pa znam, brate moj, znam, nego čisto kažem, eto, mislim, realno dobiješ, brate, pokloniš nekom, mislim, ti ne treba skin, uvek možeš nekog da iznenadiš, dobiješ kod, pa daš nekom iz četa, daš nekom koga gotiviš. Znaš, to ti uvek, to, mislim, to je bukvalno ono, nije to ništa sad spec, kuliš, to tu kromu ne možeš da uzmeš nigde, tako da ako znaš nekog igra Graves, ono, super je da ga iznenadiš, ali, ja uvek kažem, znaš, ako ne igraš tog heroja ili ti ne treba skin, uzmi pokloni nekom i obrduj nekog dalje, znaš, ono, što kažu kao pay it forward, brate. To je uvek ovaj, ono, ako mene pitaš cool stvar. Ono, podržiš mene i dobijaš nešto s čim možda obrduješ nekog. Nije loš wave, užasan je wave, da. Ali, nisam znao gdje je Soraka. Ajde. Mogu sam da ubijem. Ne može se bije sa mnom u wave-u, to... Kad sam exhaustao i bio sam u fazonu, okej. Okay. Doktor na njemu, kad treba, tu sam. Jo, vidio ovo, brate. Šta je problem? Ovo Soraka mora da krenem da recola. Sad sam morao, nisam morao da ga flipam, samo sam teo vision da im dam, bukvalno. Samo sam teo vision da im dam. Jo, napeto, Mare, Nemanja, legende, hvala vam puno na giftove, na podršci još jednom, braća Galomena, Max, hvala vam puno. Ide 61 GG od Mareta i od Nemanja, ljudi, hvala vam od srca. Uspeli smo prebijemo Kaisu, to je skroz ok, Daniele, desi. Ovo je okej. Mislim, ja kažem, nije mi ok, skroz okej damage, a forsirao sam je back, ovo je canon, opet mogu da ispušam wave pa da se backujem. Nema Sena neki predobro push, ali realno gledano. Kaže Garen, please end. To volim da čujem od mog protivnika. Samo polako, peckamo sve, idemo lagano, ide brat moj spam tapo, Mare, hvala ti puno još jednom. Na giftu, hvala ti puno na podršci, mi sa begamo, ono možda ulta ovdje ako hoće, ja sam mrtv. A mislim, ona radi Drake, ja sam sam 1-2 na botu, a Bard Rom, ona će samo dumre, ova Zaira inta život. No, bukvalno, nema smisla ovo da radi. Radiš Zmaja sa suportom u bazi i s nula prioja na botu. Yeah, we'll lose that. Da, ja drvi. Nisam morao dumre ka njoj, ima i toga. Sam se popio vitamin D danas. Zaboravio sam. Dobro, ona nema ghost, nema flash. Učem neki. Ne mogu. Da se možda poučem neki ulti. Da li zanimljivo streamati na TikToku? Brate, pa nešto je fora, pazi, ja double streamujem uvek. Ja sam double streamujem na TikToku, na YouTube i na Trovu. I sad double streamujem na TikToku i na YouTubeu. Mislim, meni je zanimljivo zato što imam više ljudi. To mi je manje više zanimljiviji stream jer imam više komentara, više mogu pričati s ljudima, više stvari događa, znaš.
Tako da kažem, ja sam i pre double streamao, samo sam streamao na YouTube-u i na na YouTube i na Trovu, sad streamujem na, pa samo sekund. Sad streamujem na TikToku, al fun mi je, da, definitivno mi je fun. Mislim, ne bih streamao da mi nije fun, brate, najiskreni. Pokušam da je spacujem, nije lako. Ne znam šta Nidali radi, tako da malo je zbunjujući. Hoće da se bocka. Meni je TikTok bolji od Trova. Za dosta stvari jeste, ali generalno je Trovo isto bio mnogo dobra platforma za streamovanje, iskreno. Mislim da je Trovo isto baš dobra platforma za streamovanje bilo. Mislim, od svega toga što je najjače, YouTube je najgora platforma za streamovanje, zašto samo nije platforma za streamovanje, ali generalno volim YouTube zašto mi je tu community, tako da. A nemoj to da radiš. Pa smo lepo odigrali, brate. Baš smo lepo odigrali. Što najjače, fokusiram se, zato što ovaj game će biti jako težak. Jako lepo. Da li je Trovo propao ili još uvijek ima neko da streamuje tamo? Trovo ima još nekog da streamuje tamo, ali generalno je propao kao platforma. Kick je novi Trovo, tako je. Brda ljudi prelazi na Kick. Kažem, jedina stvar kod Kika je što Kick... Vlasnik Kika je Stake, Stake je kockarnica, ja lično kažem sam jako protiv kocke i ne volim to i i jednostavno zato me ne vidite na Kiku, do sad bi streamao na Kiku da se razumemo jer svako može se zaraditi dosta od Kika, ali kažem pošto Kik drži kockarnica znate da sam ja u bilo kojoj formi bežim od kocke, ne volim kocku, ne želim se bavim s tim, jednostavno me nema na Kiku iako Kik je u tehnički jeste nov Trovo i tu može se zaradi najviše. Tako da, da, na Kiku me nema. I neće me biti. Jo, sam uzao sve, savršeno. Tako da kažem, to je razlog Kik, kažem, sad su baš izašli neki novi content creator program i stvarno kažem, može se zaradi dosta, puno youtubera me je pitalo privatno da li ću ići na Kik, dosta njih je već i potpisalo neki ugovor sa Kikom, u fazonu su kao vrate ono, džabe pare ovo, ono, rekao vrate sve je to super, ali ako te pare dolaze od kocke, ja lično ne želim to da podržavam nikako i ne želim moj community da šaljem na Kik. A ima puno ljudi koji gledaju samo moj, mislim dosta ljudi na mom streamu koji gledaju samo moj stream, ne gledate druge streamere. I onda će to otići na platformu samo zbog mene. Da, probao sam da channel na multi, dobro, ne vas, ovo je okej. Kako je moglo da bude ovo još i dobro? Da li želim opportunity, da li želim kolektor? Želim kolektor, verovatno. Mislim je kolektor, ok, dobro, to nije mi dosta dobro za movement speed, nemam pojma. E, Mare, hvala ti, da, sredio sam. To mi je investicija za stream koji sam uradio, uzao sam ovaj zvučnu izolaciju za stream. I iskreno sam baš turbo zadovoljen kako mi zvuči stream i sve, baš mi se sviđa, baš sam srećan, iskreno. Mislim da je bila dobra odluka da uložim u ovu investiciju, u ovaj, kako se zove... u izolaciju. Tako da. Da Louis ode na Kik. Taman posla. Onda možda šalim se, nemam pojma. Na njemu je možda odluči. Ima razlike tada. Čak se čuje lepše. Čuje se na streamu lepše zvuk. A i generalno ja mogu da budem glasniji dok streamujem i da ne smetam apsolutno nikom, što je dosta gotiv. Ovo je Shadon za Kaisu.
Bar je vestovala Flash, ako ništa, on bi umro svejedno, tako da to je okej. Glas, da, zašto je, da, izolovan je, pa je malo čistiji, malo bolji. Wow, on je stvarno otišao gore, kakav greedy lik. Kad je off rank, nemam pojma. Mislim da je oko neke trojke, nisam siguran. Radimo Drake'a, šta? Samo da uzmemo mid prije, ne znam. Šta je s Twitchom? Pa ništa, Twitch je okej, okay, mislim, to je okej okay platforma za streamovanje. Samo što mislim da streamujete na Twitchu za balkansko tržište nema smisla, jer publika nije na Twitchu. Znaš, to je fora s Twitchom. Twitch je super platforma za streamovanje. Twitch je jako dobra platforma za streamovanje. Ali, znaš, brate, nije... Nemaš tu balkanske publike. Na Twitchu da streamuješ na engleskom, okej, okay, brate. To je već bomba. Ovako nema smisla. Znači, ne znam, za mene, iskreno mislim da je meni najbolje. YouTube i TikTok, brate, realno gledano, ako ja upalim stream i ispunim donation goal na YouTube i na TikToku, ja sam, brate, više nego zadovoljan koliko sam dobio od streama. Više od toga mi svako ne treba. I prezdovan sam s tom podrškom, tako da, ono, kad god napunim gol nove platforme, to je bomba, kad napunim samo na jedno i dalje sam srećen i zadovoljan, tako da, kažem, ne trebaju mi kockarske pare, a realno ovih dana češće napunimo gol nego što ga ne napunimo, tako da sam skroz okej sa tim da ne idem na druge platforme. Naravno, opet jurim sponzorstva ću raditi, to je sigurno. Dobro, bar nije multi da ga spasi. M10! Na to što jedan što je Twitch za bakanje najgore. Twitch, da. Mislim, dobro, Twitch je baš streaming platforma, tako da, ono. Što oni su baš dobri za streaming jer su optimizovani za streaming. Mislim, kažem, ja sam streamao full time na Twitchu, ja sam živao od streama na Twitchu 2 godine, znam kako je tamo. Stvarno je super platforma za streamovanje, samo... Samo ja kažem, fora s Twitchom što nema balkanske publike na Twitchu. Dobro, brate, ubi me, ono... Lik je došao da mi pomogne i ušetuje u... Samo XD, brate. Samo XD. Što najveće ima i ulti, znači ovaj bard... Oh my fucking god, koliko je... Ne pametan je reč. Gegavi, gde si? Znači ja se bijem sa Brandom, lik priđe da bouncuje Brand ulti na mene 6 puta i da me ne ulta da preživim. I sad ulta kad mu ulti ne radi apsolutno ništa. Koliko sam skinuo prvih nedelju dana? A, ne pričam o tome, vidit ćeš u klipu, brate. Merenje 9. izlazi u klipu broj 2, tako da ne pričam na koliko sam kila. To ne sem. Nikako. Hard je, pa da, mislim. Ali opet kažem, ti brate na Twitchu realno sa... Ono, sa 50 gledalaca ti živiš od toga, brate. Ti da imaš 50 gledalaca, ti realno imaš... 100 subova, brate. U proseku. Za većinu streamera. Nemam puno duša, ali sam relativno jak. Tako je da... Jeste. Pa ne znam, Ludak, da sam baš mogao skinem 6 kila za 7 dana i da ja sam, to bi vratno bilo malo nezdravo. Sam zadovoljan, prezadovoljan, baš sam zadovoljan. Ne samo sa kilažom, nego sam zadovoljan sa snagom, brate, to mi isto dosta bitno, a... To mi je još jedna giga bitna metrika, znaš. Da ostanem isto i jak, da ne bude samo, znaš, mršavim, gubim snagu, onda ništa nisam uradio. Twitch ima granicu za bitrate, mislim da je 8k na Twitchu, dok se ne varam. Moj korektor možda nije najpametniji, ali nema veze.
Znaš, ako, u ovom svijetu, u ovoj situaciji nije dobro napredovati prebrzo, znaš. Poenta je da ide ovaj kilo nedeljno, jer to je... Nemoš nulta sve jedno. Ne znam što radi Nidali, najiskraj nemam pojma što radi. Bar da je shieldam ako mogu, ali... Huuu, napeto, mare, Alex, ljudi moji, hvala vam od srca, hvala vam puno giftima na podršci, ali umiram ovdje. Umiram, dobar sam. Jo, napeto. Ne, ovo me ladno pogodio, glupi hitbox. Ajmo zerate, bravo. Ok, našao jednog, to je dovoljno dobro, ljudi moji, vraćamo se polako, ali sigurno, mare, doktore, hvati, Dežđi Dživa, Alex, doktore, hvati na Viktoriju, hvala puno, ljudi moji. Da li ja radim program za kat? Da. Sve radim za sebe. 6K, ako nisi, posle možda 10K, a moguće su mijenjali, moguće moj, znam li, mislim da je bilo 8K kad sam bio partner ranije, mislim, ja sam i dalje partner na Twitchu, samo ne stimam više. On je uzeo kill, on je umrlo od Andrija, nema veze. Kaka fiesta od gima, brate, trebao je Zera da uzme Magic. Ili da pogodi skillshot, to bi isto bilo super. Adine, doktore, desi. Ajoj, Garen ga je kliknuo. Dobro, idem dole, brate, uzem farm, vole me ovo. Više je dalje u Kessigiu. E pa, znaš šta, fora, ne znam ga. Ja sam radio u Shopsteru kad je radio i on, video sam ga nekoliko puta uživo. Ovaj, ali, ne znam ga, tako da nemam neko razvijeno mišljenje. Koliko sam mogao da izvalim, čini mi se dosta okej, ali, kažem, ne mogu ti ništa specifično reći, jer... Jer, kažem ti, ovako ga ne znam. Pogledao sam u jedan klip, i to deo klipa, sad ovaj, jer sam gledao šta drugi rade za mršavljenje katove i to, pa sam pogledao i njegov klip deo da vidim kako je snimao. Možete kuvati na Zyra plan da prebacite preko da bi dobili ovo. Ne radi rank, izbacujem iz champ selecta, ako si na istu, da. East prvo izbacuje po onda West, tako da ima i toga. Mare, legendo, patina Viktorija, patina podrži. Brat Marega Smurfa. Hvala ti puno, brate moj. Ja trebam da kuvam ovo da bi Zerat. Probam da ga... Frajuje. Prvo sam izgubio sva sponzorstva. Pa znaš ako, to ti ide u krug, brate moj. Ja sponzorstvo dobijem, odrani ga sponzorstvo prođe, mislim. Nije to nužno, dobiješ i izgubiš. Ja sam sva sponzorstva odradio od početka do kraja bez ikakvih problema. Jako uspešno. Ovaj, sad su jure nova, mislim, tako funkcionišu. Ne. A brate, mili. Dobro, sad sam ja uradio sličnu stvar. Šta je ovo, brad? Malo sam ubio Zerata, nema veze. Ti, brate, Soraku. Ne sam da priđe, ne znam ko mi damage radi iz kuva. Šta ja radim? Outtam njihovog AD carry doma. We take those. Iskreno, fuck it, we take those, brate. Oh! Ok, teo sam da kažem da imao Vision još jedan basic kad je kod planeta dobio kill, ali je dobio kill svejedno. Ne znam šta radi Smolder, ovo je prvi put da vidim full AP Smoldera u gameu ikada, tako da... Malo je čudno. Vim kome sad imat se takmiče, kao Draft Wars, to sam gledao pre. Ako samo draftu jedne proti drugih. Pa odskela Smolder ili Senna. Po u teoriji oba skelu infinite, tako da ko prvi koga udari, a u teoriji ako imaju 5 miliona stakova i Smolder i Senna outskela Smoldera. Ne, Kosta, svako sponzorstvo je prešlo fenomenalno, brate. Svako sponzorstvo community ispoštovao na max, svaki sponzor je turbo zadovoljan, nijedan sponzor ništa loše nema da kaže. Tako da sponzorstva su prošla odlično,
samo što je počela nova godina, s novom godinom idu novi budžeti i onda se opet ugovaraju i dogovaraju sponzorstva. Znači, tako da ove godine imali smo Raid, sad se ugovara još jedan sponzor koji bi trebao da se dogodi ovaj mesec, ja se nadam. Tako da sad se malo diskutuje da će biti taj Mare, legenda Fatina, brezi da podrasi, vrate moj. Up. Inače da znaš Mare, pošto ti si vjerojatno sad najviše giftova, ako ti osvojiš Grave skin za danas, ja ga šaljem u TikTok inbox, čisto da znaš, pa ti kako hoćeš, brate, deli, obraduj nekog, radi kako hoćemo, znači ti biti u TikTok inboxu ako ti pobediš, stavit ću i na Instagram na kraju. Tako da da. Moramo polako, moramo se paziti. VG, čekaj, šta je VG, sad sam zbunjen, malo mi je mozak stao. Za sponzorstvo, šta, ne, pa bio sam u Wargamingu, mislim to je bilo, to je tehnički bilo gostovanje s moje strane, nije bilo sponzorstvo, pa u teoriji jeste, pa tako gledaš, mislim. Ali ja sam bio tamo, ono, zvali su me, Wargaming me zvao da dođem, mislim, ono, sponzorisali su mi dolazak. Tako da to je ono one time bilo sponzorstvo, da dođem tamo da vidim šta rade, da se pojavim. Što je super. Nije ni Wargaming sad u pitanju. Da kažem, možda bude i toga, nemam pojma. Ali trenutno neko drugo rešavam, pokušavam, ali ne mogu da nađem nešto za proteine. Pokušavam da nađem nešto za proteine, od brda nas koristi proteini, ako mogu da nađem neko sponzorstvo gdje ćemo... Sad je Smolder počeo da kljucka. Evo si, imamo RFC, odemo na Infinity pa ćemo shotam. Pokušavam da nađem sponzorstvo za proteine, brati. Da bar imamo neki ono, kod kao što smo imali za Logitech, oni ako se sećate. To bi mi bila sad najjača misija, pogotovo što jeli sad snimam serijal za fitness. I realno gledano ono, mogli bi da ulete tu neki sponzori za fitness, za proteine. Jer realno gledano kad pogledate, ja mislim da bi trebao da buildam Hexdenker. Zamislite da imamo neki kod za tipa 10-15% popusta na proteine. I to pogotovo ako mene pitate, najluđe bi bilo da možemo da uradimo deal sa retailerom. Tako da možete da birate šta kupujete, mislim to bi meni bilo najjače. Ali... Da, neće Peđa, ne znam ko je to. Mislim, fora je što ja više ne tražim sam sebi sponzorstvo, imam agenciju. Agencija cima neke ljude. Ali sad ja ne znam detalje koga su cimali, koga nisu. Tako da sve radim preko agencije sad. Jer ne mogu, nema šanse s tim da se bavim i s tim još. Ali ne znam Aleksandri ko su, ne znam ko su oni. Ali kažem, mislim, agencija generalno cima sad u moje ime. I nadam se ćemo nešto moći da nađemo, jer kažem, ono, imati neki kod za popu za ceo community bi bilo baš besno, jer ono, dosta nas je sad u fitnessu, dosta ljudi je krenulo sa fitnessom, sad kad sam ja krenuo sa katom, tako da... Pa mislim. Uzem pun mo, da vidimo šta dalje. Ova partija toka fiesta, nemam reči. Ako ti dobro pođu gym klipove, mislim, vjerujem nadam, možda budeš neko fitness sponzorstvo. Pa ja se nadam, da, mislim, meni je plan poslije na zimu da pravim bulking serijal. Ako budem, mislim, ako lepo prođu gym klipovi, budem zadovoljan s tim, ja ću na zimu praviti kako bulkujem. Tako da, vidjet ćemo, mislim, kažem opet, to je, ma, vreme će reći. Ali ja se stvarno nadam da ću moći, jer mislim, svako kažem, i ja koristim suplemente i realno puno ljudi sa streama koristi suplemente. Mislim da realno da se pojavi neki brand koji hoće da sponzoriše te klipove i generalno mene ko streamera, što god može i na streamu da sponzorišu. Mislim da bi bilo dobro i za nas i za njih, realno gledam. Jer dobili bi brutalnu reklamu kod community-a koji u stvari koristi njihove proizvode. Nije Klara, ne, imam legit agenciju za sponzore, jer... Kažem, nakon nekog vremena, malo ranije sam ja mogao s tim da se bavim, sad nema šanse, nemam više kad.
iskreno mi je drago, mislim, meni je drago da imam agenciju koja to radi za mene, jer stvarno su pre svega su gotivni ljudi, no, ovaj, a druga stvar je što ja ne moram da se bakćem sa sastancima, razgovorima, kolovima i tim glupostima, već mogu samo da... Ona je preletela pola mape, brat. Ta Soraka je samo bolja, brat. Pogledaj šta ona uradila, ju, brat. A, dobro. Smolder kvadra? Smolder je preskill ovo na maks. Sad nida garane ljud. Suplementi su legit korisna stvar, misliš je preko tog hoda ako neko smo rešili da kupe brda nas. Pa to kažem, da, mislim. Jer kažem, bruka stvar je da mi dobijemo popust, da ceo community može da kupuje jeftinije stvari, a istovremeno da oni dobiju prodaje, mislim, bukvalno je win-win situacija. Kažem opet, mislim, ne mogu nikog da nateram, ja se nadam da će biti neko sponzorstvo, ali, ovaj... Ovaj Smolderov build je vjerojatno najglupi build koji sam vidio, ne znam zašto je ovako dobro radio. Da je bio tank, radio bi isti damage, ali nema veze. Koca trenutno nije, čeka se Coca-Cola, pa ćemo da vidimo da li će se... Da li će se vratiti Coca-Cola. Coca-Cola se i dalje čeka. Šta smo danas uradili? Smo 2-1 mi danas. Jesmo 2-1. Moram bolje da igram. Kaže, top je ko što je Games bio. Pa to je Games bio savršeno sponzorstvo, brate. Sponzorišu stream, mi dobijemo pukulno koliko smo popust imali na sve i svašta i opreme i svega i svačega. Bilo je baš dobra priča. Tako da Games sponzorstvo je bilo top tier. Ja se nadam da će opet biti nešto... Ovaj, nešto tog tipa, jer kaže, mislim, mi svi koristimo suplemente. Ovaj, i ono, što ne bi imali, što ne bi imali neki deal. Tako da kažem, trudim se, pričam sa mojom agencijom često, gledam da li ima nešto novo, ovaj, postoje neki hintovi da će možda nešto se dogodi, recimo, na nekoj trećoj, četvrtoj epizodi, ali i dalje ništa nema konkretno, tako da ono. Šta da vam kažem, ljudi, trudim se, ovaj mjesec, kažem, trebao bi dođe opet neki sponsor na stream 2, ništa sad pretarno full, ali mislim, kad mogu, kad ima sponzora, super, kad nema, ja i dalje streamujem, tako da imao, nema sponzora, ja sam tu. Ali kažem, stvarno se, baš bi bio mnogo, mnogo srećan da možemo da dobijemo neko fitness sponzorstvo. Generalno, ja dajem puno para za suplemente. Pogotovo što ja kupujem suplemente puta 2, to ne smete zaboraviti. Eri Klara isto uzima suplemente, ne baš koliko ja u istim količinama, ali ona isto uzima suplemente, ovaj, tako da, na mjesečnom nivou, u stvari kad stavim na papir, dajem dosta para na suplementaciju. Iako su to neke osnovne stvari, tipa vitamin D, ono, magnezijum, cink, ne znam, omega 3, tako te neke stvari, što su kao baš basic stvari, ali opet... Između tih osnovnih stvari i onda poslije dodaš protein, kreatin, neki privrka, odvrate... Na, pakao, skupo. Mislim, nije da je jeftino, stvarno, jeste skupo. Ali... Zato i kažem, baš zbog svega toga, znaš, kad stavim na papir koliko para dajem na suplementaciju i kažem da samo godišnje mogu da skinem 10% od toga, realno gledano već su poprično... već su poprilično dobre pare ušteđene, da kažem, samo za mene. Sa pogled svakog sa streama da uštedi toliko para, to je super priča. Armin je legendo, hvala ti puno GG-u, hvala ti na podrsi. Nažalost, nisam pobedio, na sljedeći je naš. 10.000 minus čoveka od 100 kila mešća, pa to je to, nema šta, mislim. Kažem još, ne do bog, ako budem krenuo sa Animal Cutsom, zadnji mjesec kata, ljudi, ja, samo Animal Cuts, evo se ću pogledam na netu, znam da ima se kupi. Samo Animal Cuts za 21 dan košta 80 evra. 8700 dinara košta jedna kutija Animal Cutsa, braćo moja, pa ne može to tako. To ne može tako, to je mnogo. Preporuka za pre-workout, a mene ni jedan pre-workout ne radi. Ja ga uzimam ga jer mi je zanimljivo. To je malo problem, dosta stvari u teretani uzimam čisto... Tipo uzem pre-workout i pijem BCA, ni jedno ni drugo ne osjećam da mi radi ništa, ali uzem svejedno. Jer BCA je ukusan i pijem sokić dok treniram, pa mi je lepo, a pre-workout uzem kao prayer, kao ajde. Iako mislim da ni od jednog pre-workouta nisam osjetio ništa. Verovatno, mislim, imam veću rezistenciju, sigurno, jer sam previše pio energije, kafe i svega i svačega.
ali istovremeno ne znam, da sam sad u fazonu uzet ću 4 skupa, ono čisto da se overdozira malo, mislim da ni to nije pametno, tako da uzem jedan skup, ne radi ništa, ali sam kao uzem skup, nema pojma. Darkin Keen, Keen je okej. Šta mislim o šumećim tabletama, magnezijum i to, ali dobro se pije, deli. Brate, ne znam, nisam pio šumeće tablete 300 godina, pio te desi, magnezijum pijem, ili pijem direkt, kao ovo, znači to ti je bukvalno kesica, kesica, ovo je sad vitamin D, nije magnezijum, nije ni bitno. Znači kesica, samo uzmeš, tučeš ovu kesicu bez vode, bez ičega. Ili pijem baš u tableti, tableti, magnezijum. Imaju tableti, nije loš u tableti. Kesica direkt ili samo tablete i to je to. Šumeće tablete generalno ne pijem. Od vitamina, roka, multivitamine i sve to, jer kao... I to i omega 3, mislim svašta nešto kažem, ima puno, puno suplemenata koje kao trebaš da uzmeš za generalno život. Tako je, da. Leptire, legendo, hvala ti na hartu, hvala ti na podršci, da li sad peč, treba bi da bude, samo ne znam šta je za bog imali. Već sam reći dođe u kontinuitetu, uzimam ja u kontinuitetu, ali znaš šta je fora, što ja to uzimam i ja ne osim ne radi išta, ali... Kad nisam uzimao, osjećao sam se isto koji kad uzimam, ali možda da ne uzimam, razumeš, ne, nemam pojma, ne znam. Tako da, do kad neće raditi account transfer, ovo tipa siste na vest, do kraja patcha. Sljedeći patch ide, brat moj, Mare, let's go, Mare, doktore, fati puno giftu, fati puno podresi, Mare ga lomi na max, Mare, legendo, hvati od srca, fati puno, brat. Disable ranked, na isto isključen ranked, na vestu ranked radi, tako da čisto da znate, znači vest ranked i dalje radi. Tako muziku slušam dok vežbam, ne slušam muziku dok vežbam jer idem u teretanu sa Klarom, tako da, pošto idem u teretanu sa Klarom, onda ne slušam muziku, nego pričam. Kada sam sam i kada treniram, slušam metal. Znači, generalno je uvek neki Disturbed ili neki nešto, nemam pojma. Uglavnom je metal. Metal baš volim da slušam dok treniram, jer ubaci mi u raspoloženje, budem ljut, bradati čovjek. Mateo, gdje si? To je fora, mislim, ja kažem, ja generalno chillam, ono, kad streamujem, kad blej, meni je žurka, ali kad sam u teretani, onda kad sam sam, volim da budem, ono, znaš, dialed in i da. I onda ne mogu, znaš, kada uđem u neke, mislim, da ne sad ne prozivam neke teretane, ali ne možeš, brate, znači jednom sam baš bio u situaciji, sećam se, baš bio sam klinac, bio sam tipa drugi, treći put sam dizao stotku, ono, bio sam mali, mislim mali. Sad kao pokušavam da hitam stotku, a treći put u životu dignem da dižem stotku, razumete? I sad ja kao spremam se, nahajpovan, u fazonu sam, to je to, sad ću da odvalim stotku. I ono, braća mi puštaju Justin Biebera, evo, najozbiljnije. No hit za Justin Biebera, ali razumete, hit za Justin Biebera. Znači, bro, ja ulazim u zonu, spreman sam, naš ono klinac, ali sam bio naš ono, mentalno sam bio u fokusu, idem, to je to. I brate, čujem neku pesmu Justin Biebera kad mi nije pao teg na glavu, braću. Kad se nisam likvidirao na licu mesta, ne mogu, razumete, ne mogu da budem u tom mentalnom sklopu da ja sad trudim se i dajem sve iz sebe, a pevam i Justin Bieber na uvce, razumete, ne mogu, znači to baš ne moš treniraš. Zato kažem, naš metal mi isfiltrira sve i onda samo ide, brate, naš, i brate, naš, ono, lakše je da se isfokusiraš na cilj, bar meni. Tako da zato kažem, dosta volim metal kad dižem, jer samo blokiram i sve ostalo i fokus je tu. Beastmode i samo metra se može, nisam još, a ćemo rešiti i to. To je sam manje opoštićem u timu na vanju, pa nešto to znam, neči proizvam da oni smanju absorpciju, to je istina, da. To je definitivno istina. Zato ja sad protein samo s vodom, mleko manje više ne pijem. Uzmem skir do duše, skir ili jela sir, vrate, da se razumemo, to ako mene pitaš i treba uzimati, dobra je stvar. Pogotovo te stvari na katu koje su... koje su niskokalorične, a volumenu može uzeti i malo više. Tako da, ja mnogo volim skir da jedem, iskreno. I jela sir isto. Ne jedem previše, ali tipa ono, razumete, sve to jedem i dalje dozirano. Pojedem 50 grama, recimo sad ću uvečera suziti 50 grama skira, ali tipa 50-100 grama, to je to. Jela sir majka, da, jela je haos. Teška situacija s tako hajpom, podigo 110, uništio rame. Ja moram rame da nameštam u petak. Teran kući ili teretana. Mirko, legendo, gdje si? Protein, banana, ovsene, da. Pa to, ili borovnice, kad imaš borovnice, su isto gote. Mare, legendo. Hvala ti, to je još jedan gift of adder. Porisi, Mare ga, lovi na max. Mare, hvala ti puno, doktore. Pukli server na vestu. Pa nije, sad si još igra. Ali da, borovnice ili banana.
Duš, ovih dana jedem ovsene bez ičega, ne znam ja zašto iskreno. Zadnjih nekoliko dana bukvalno samo jedem ovsene bez ičega. Evo, verujte mi, ne znam ni zašto. Ne znam šta se ovdje događa, ali nema veze. Sad ramišljam, flat health mi je verovatno malo bolji. Ovo ostalo je sve ok, čak mogu da idem i hekslaš, mislim da je ok. Kaže, radio potisak, štjela 80 kilo, okrenem glavu da im neko ribu, bukni mi žile. Ne ovako. Da sam prvo griz da cepam ugljene hidrate. Ne toliko, jel sam griz dosta ranije. Sad kada sam dosta limitiran s kalorijem, onda baš gledam, ono, baš mi je dal sve. Eventualno ono što sam probao za ugljene hidrate je proteinski sutlijaš. Nije loš. Nije idealan, ali kad si ono on the go i to je okej. Okay. Jaje ovsene palačinku? Ne, to nisam probao. A znaš šta je fora, brat? Imam specifičan, ovo je stvarno sad najozbiljnija priča. Imam specifičan pekač za palačinke. Okej. Okay. Znači to je onaj pekač za palačinke što staviš ono, kao ono drvce staviš i ono, bukvalno kao ovi što u fast foodu koriste, razumijete. I onda ne sam ništa stavljam osim normalnog testa za palačinke, a palačinke, pa što mi najgore jedu mi se palačinke. Što spomenuo palačinke? Report. A dobro, nema veze. Neće biti čideja, ne dam se. Ali, da, ne mogu na taj tigaj ništa staviti, neću da ga zeznem, a mnogo je dobar, bilo bi mi krivo da ga upropastim. U kojoj god formi da sam palačinke pravio, nikada nisu bile... dobre u smislu, uvek su se lepile za tiganj malo. Ajmo ovako. Protein od Premčevića nisam probao nikad, ne. Nisam probao nikad. Healthy ne znam šta je to, ne. Bench 140 puta 2 mi je PR, ali više ne radim bench uopšte. Sad treniram striktno za hipertrofiju, tako da sam manje više na specifičnim mašinama. Više nego bilo šta drugo. Hej, sad ćemo vatiti svoje netkanje se nosti nefrima, ako je buffaju sad Kog'Maw. Pa ne znam šta mogu da rade s Kog'Mawom najiskrenije, mislim. Njega ne smiju da rebuffuju. Jer će onda biti problema. Pa ja nemam ward, tako da, mislim sam wardova da ne vidio nas. A ne mogu sam da idem vamo, tako da. A na nula je šta, da se isprazniš skroz. Kada katuješ, pa si isprzi skroz, onda si skroz na nuli i onda karb upuješ da ti se napune. To sam gledao. Nisam ja nikad to iskusio, mislim, ne planiram. Jer ja kažem, ja ne želim da se takmičim, ja sam u fazonu, ono, hoću da budem zdrav, da imam snage, energije, pre svega da imam energije, pošto radim puno posla, hoću da upalim stream i svaki dan da vam budem najjači, razumete? To mi je isto delimično jako velika motivacija, da se razumemo. Hoću da izađem da se igram s Lujem ceo dan napolju, onda hoću da upalim stream i da budem prepun energije. Tako da, to je motivacija. Moram samo da pazi Q za... Imam D-Shield, mi smo jači 2-2, mislim... Ovo, šalim se, to je bio lag. Riven, a u to je Klara stavila, ono, možda ona igra Rivena, ko će. Shina Mr. Olympia. Možda neki senior edition, brate, ne znam da li imaju za seniore nešto 100%. Ajmo da vidimo. Ništa, čekamo. Dobili su level 2 pre nas, tako da samo ga vibujemo. Ova Vayne nije loša. Ja nemam support item, tako da... ništa, tu su. Sve okej, Vin. Ja se tradem jer sam jači od Riven. Ja sam uvek okej. Okay. Zašto nemam supporta? Nešto si mnogo jači sa D-Shieldom. Sa Doran Zajtomom sam mnogo jači. Više oko Real ne može se tradea sa mnom jer sam samo mnogo jači od nje. Na prvom recallu ću ja kupiti support item, ja ću taj support item dobiti pa ću ga dobiti.
ali poenta je da sa Doran Shieldom sa samo mnogo, mnogo jači ovaj, nego Real. Sam stigao da je nabodem, je bilo odlično. Tako da, da. Pazite, igramo Vayne u NF i moja Vayne ima free lane. Malo izmašila kripove, ali nije smak sveta. To je okej. Okay. Najče muzika, ej, jeste, artist je mnogo dobar, brate. Šta će ti D-Sword? Ne treba ti nikad D-Sword. Kad sam rekao Doran za iteme, malo u stvari treba ti ako si Ash, recimo. Igraš Ash, uzmiš Doran's Blade. Ako si neki mage, uzmiš Doran's Ring. Znači ti uzmiš Doran za item, brate, igraš normalno, igraš Doran's. Ne. Lako. Samo sam mnogo dobar igrač. Znači, pakao koliko sam dobar igrač. Camille, D-Blade, Star T, Halo Blade, level 2 shot. Da, to vam kažem. Ojojoj, polako. Brate, mili, ja su se kolapsovali na maks. Što najgore, mogu sam pustiti Mew da umre, ali... Sam bio u fazonu, rekao neću, ja sam support, moram da defam, se je lagano, ide, brat moj, mare, legendo, fati, pa na gritom, fati, pori se, idemo i lajkujte stream ako niste, bacite like, podržite brata, ajmo, YouTube i TikTok mora se aktivira malo jače, bacite like, Lisina, ma kakvi bre Lisina, morao sam zove da snajpam na max, terminu spasi na svaki drugi basic attack, znači jedan ti daje jedan, drugi ti daje drugo, i onda ide jedan drugo, uvijek ti je prvi, ako se ne varam, armor i magic, mislim da je prvi armor i magic pa napad. Nemaš vizualni indikator, samo ga... Ona je dobila kill, on ima više farm. Znate što je najjača stvar od svega, ljudi? Moram da vam priznam nešto. Meni je danas ostalo još tipa 800 kalorija pojedem danas. Ja sam u stvari lagan, nekad završim stream mogu da jedem. A što bih Hysterify rekao, to je gas. Kad smo kod gasa, slušajte ozbiljnu priču. Najozbiljnije priče. Šta mislite pošljamo Dissingericu na Euroviziju? Volim Mape skill. Ne. Ash igraš sa Halo Bladesom. Nikad ne igraš sa ringom. Ash W nema Mape skill kao prvo. Kao drugo, igraš Halo Blades na Ash i tebi je AD bukvalno prioritet. Ja imam previše damage, ja ne mogu da mu pomognem. Pošto igraš Hob, želiš AD, jer AD stakli samo boosta Hob damage. Tako da, MF support Orange Ring, to ti je okej, okay, da. MF support je druga priča. Pravda za Dissingericu. Realno, Dissingerica na Euroviziji, 100%. Neko je, vidio sam na Twitteru kad sam scrollovao, neko je napisao kao, brate, Dissingerica na Euroviziji. Ja sam bio fazonu, ramišem malo. Brate, realno, tamo, brate, na Euroviziji pola onih nastupa je prslo, da se ne lažemo, slušajte, što jeste, nije da hejtam, tamo posla. Znači, pola nastupa je prslo, realno gledano, brate, što ne bi Dissinger išao tamo. Šta fali, brate? A što ti bekuješ, Vayne, kada Wave slow pusha, molim te. Ovo je slagalo. Ne mogu nju da stignem. Ali mogu da coveram za basic attack još jedan da proka true damage ako ništa. ne znam, ja sam razmišljao o tome i bio sam fazonu, to je odlična ideja, brate. Jer Eurovizija voli kad neko malo prsne. Sećate se prošle godine onaj Finac, brate, Finac je bilo, mislim, bila mu je dobra pesma, se razumije, bila mu je baš dobra pesma. Ali... Ono, oni vole taj fazon da ne znam šta se događa. Tako da, ja mislim da to u stvari formula da dobijemo Euroviziju u Srbiji. Iskreno, dobijemo, ja bi išao 1-1. 1-1 bi išao.
Vitality MF jedva radi damage zato što sam tank. Osim ako ne dobije Q execute. Šta radimo, Kine? Ulazimo u nekošeno zajedno, ajmo. Aha, evo ga Lee Sin. Pa ljudi, mislim... Dobro. Brat mu je radi zmaja. Ja sam toliko zbunjen šta se događa ovu partiju da meni ništa ovdje nije jasno, ljudi moji. Jedino što mi jasno je koji build moram da bit. Iz Italije, isto. Pa da, to je čudno. Si video pesmu iz Ukrajine, žena u pelama. E, čuo sam pesmu, ali nisam video spot, brate. Ne znam da li ste vidjeli Švajcarsku. Švajcarska, brat moj, ide kroz voz i u svakom vagonu peva drugačiji stil muzike. Iskreno, nije loše. Malo je čudno, brate, brat, u jednom vagonu Blay fazon ono hudiju, razumete, i ono kao streetwear, i repuje, u sljedećem je u haljini i peva operu, brate. Znaš, malo se zapitaš, ali istovremeno nije loše, brate, nije loše. Tako da nemam pojma, baš ima interesantnih stvari. Švajcarska je dobra, da, dobra je. Švajcarska je dobra, meni se sviđa Francuska. Meni je Francusko ove godine predobra, brate. Lik mnogo lepo peva. Ne, moj Ken je prso 100%, brate. Ali nema veze, želim njemu sve najbolje. Oni u fazonu, ja radim zmaja. Zašto? Ma, brate, zmaj. Zašto zmaj? Zašto je zmaj gas, brate? Eto. Kad ja moram da dođem da dijelim pravdu. Ostavi mog... Ja sam okej, skoro sve je cool. Sve okej. Vayne, imaš flash, imaš exhaust, imaš dugmiće. Klik chicks, nemoj se stidiš. Nemoj, ljudi, imam plan, nemojte se brinite. Oni ne znaju za moj build, ljudi, njima niko nije rekao za moj najjači build ikada, sve je cool. Pakao. Kako si dobio sve skinove? Tata mi radi u Riotu. Šalim se, ne, partner sam s Riotom, brate. Partner sam s Riotom, mi daju sve. Luka Legendo, gdje si mi dobar? Kako ide šljaka, brate moj? Vayne nije gasma. Vayne ima samo ne računa za sljedeći game. Annie za climb je predobra. Malignance, Annie je giga broken. Znam da ne možete to vidjeti iz ove partije, ali to je zašto je ovaj Annie isto broken, ali mental. Kaže, Koska, glup si kralju. Ne znam da li da kažem hvala ili da te banujem. Miloše, gdje si? Kako tako, brate me malo flame, malo me hvali, pa to nema nigde. Ne znam kako se osjećam, treba bi samo da roam kao support, ne znam što radim na botu, najiskrenije. Ali gdje si? Idem, brate, idem, odlazim, roamam. Put me zove, moram poći. S tim da... Imaju kontrol ovdje. Notelu sada carry, ma ne, nego... nego... Šta ja tebi sad radim? Mogu ti tapšem, brad, to je otprilike to. Ona dođe. Over extenda, ne valja to? Ne vezi, okej. Sad ću sokam XP, napravim hardstyle, onda možemo da igramo. Ajme divajte ljudi, to bi baš bilo fora, baš bi bio gas. Ne smiju da me divaju, save. Idem Zoe da bi... Treba mi gold za hardstyle ljudi. Samo idem pravo kroz vision. Znam da me vidi, ali nije bitno. Ona me u stvari nije vidjela. Ali ja igram u silveru, bukvalno, brate. Sam rekao da me nije vidjela. Vi ste u fazonu, nema šanse, prošli kroz vision. Ne, ona mene nije videla.
puta i stanuj ga. Sve je cool. Sve je cool, džbit, džbit. Pa kao, brate. Uzeo plavog na Real Darius Alija. Igra solo queue. I pretrano bitno. Ovaj build nemojte pokušavati kod kući, samo u igraonicama, šta? Ovo je jedan jako eksperimentalni build na Nautilusu koji bi se iznenadili da ako dođete do builda radi. Nautilus je opet jaki, jaki, jaki. Da li imam SBB? Da, da, da. Imam SBB već dosta godina unazad i SBB je u stvari fun fact partner kanala, tako da SBB nije sponsor, ali je partner. Tako da, ne sponzorišu streamove, ali su mi podrška. Tako da, to je jako good stuff. Kad otvaru istrenk, pa neću još za 3 sata, verovatno. Eto ga, Kane shotove, ma zato je uzeo Assassin Kane. Idi Yuri MF po mapi i shote. Samo da uplašim, ali inače da ulta. Meni je rašovala Kraken, to mi se ne sviđa pretjerano, ali nema veze. Imamo Drake još malo, ja bi uzao zmaja ako možda niko. Mislim, ja mogu da sokam bablove preko, samo... Izgleda da ovi moji baš nisu gasu radi zmaja, ne veze, ja ću. Mati, hvala ti za follow, brat mi je dobrošao. Brat kaže, treba mi gold ode naprijed i uzmem gold nazad u bazu, pa nego, vrat. Pa kako drugačije. Pa kako drugačije. Idemo sad na mi da ultamo MF. Ono nema, mislim da nema ulti, imamo. Kako će ona trčati na... Ojoj, brate, mili, pa desi Yone. Ne, samo vozimo, on je preživao. Mi nemamo play ovdje, mislim mi nemamo play u 3 života ovdje, znam, ne, nemamo, ne možemo ja ni ja sami da uradimo ništa ovdje. A Kane nam je predaleko, baš unlucky. Dođi. Kako sam ja outplayovao, jeste vidjeli? Easy kill for me. Znači smo mi partneri, zašto ja radim za SBB? Pa tehnički smo mi kolege. Ide i on ide ljudi, on ide da jonuje. Kažete, ali on ti nemaš ulti, nema veze, on ga jonuje na Nema veze on, ma ne, samo se vrati, ćuti, niko nije vidio, ajte. Pusti dušmane. Pa se prebacio sada Kerena support, ma nisam, samo sam autofilovan jedan game, brate, ništa strašno. Samo sam autofilovan jedan game. Što ja ni, brate, ne raznese nekoga? S-flash, pa imam hexflash, brate, ja sam lagan. Ja sam turbo S. A, trudim se, baš sam, baš vežbam, svako večer posle streama pola sata radim, pola sata po 20 ponavljanja, desingerici noga, znaš, to je tajna moja, brate. Znaš, nisam se rodio sa tim, to je u stvari... trudi rad svako večer, brate. Svako večer, baš se trudim da ga skinem. Tako da hvala ti, drago mi je da prepoznaješ sve sate koje sam uložio. Bolja reč, to je to. Ja sam zapravo desingiric, tako je. Da li ste, slušajte, samo ljudi, slušajte nešto vam kažem. Da li ste ikada vidjeli mene i desingiricu na isto mesto? Kapirate? Razumete? To je sve što ću vam reći. Ja sam sad live, ili singerica sad live. Razumete? Znači, taka je samo situacija, šta da vam kažem. Tako je kako je, ljudi moji, tako je kako je. Da li ste mi vidjeli obrijanog? Da, ste vidjeli singera s bradom? Kapirate, sve to uliva jedno u drugo. Alga je, brate, napragio, Mr. Darius.
On inače ima VAR, on zna da sam ja ovde, njega bole uvo, brate. Ko poče sam da igram najbolje osim AD Carry-a? Ček. Pa pazi, najviše sam igrao supporta. AD Carry pa support, pa onda možda jungle pa mid pa top. Mid top su mi tu i tamo, dosta su even. Ostavit ću Vardu ovde, pidem back. Samo lagano i samo jako. Ljudi moji, bacite like, obavezno ako niste, podržite stream, lajkujte ga. Idemo da provamo da vinamo game. Malo znam da mi je diskutabilan build, nisam još nastakovo hardstyle, ali to je samo zašto ne intam dovoljno. Tako da, sad ćemo da imamo da li možemo nađemo neki hardstyle stack. Vidim MF pametno uzela Edge of Night. Kako to buff? On je mrtav. Bravo, Jon. Na, bole tebe u... Ti baci alt F4, brate, pod nego. E, to real ne može, brate. To se nismo dogovorili. Šalim se. Ovo ne valje. To je sve bio bit, sve je cool. Šta je ovo? Što li si solo kilo Annie, brate? Što li solo kilo je mog solo linera? Ubio skon, nije mi dobro joj prošlo. Kliknu, onda, realno u mojim godinama ne mogu ni očekujem bolje reflekse od toga, tako da. Čemu nima li se vrati Yum, to je pitanje. Da li se Yum vraća ili ne? Autofill nikako nije gas, ljudi moji. Ma ne, sve je bolje umjesto hardstyle-a, samo ja volim da trolam svojim buildom kad dobijem support. Što je najveće, da smo bili donekli even, ovo bi bilo od giga playable. Samo što nismo even. Dvajsen helta, dobro. On ima botrk, ima. Ima botrk. Aj vidjet ćemo, čekajte, polako. Ima potencijala. I on se vratio, imamo Vayne, tako da... I oni imaju jako malo magic resistance, zato što jedini magic damage koji oni misle da imamo jeste... Annie. Ja imam malo magicka, ali ću svako raditi većinom fizikala zbog ovoga i zbog Titanic Hydre koju buildam kao sljedeći. Kažem, ignorišite build, malo to luckam. I on mora da landa kuove, nego smo sad samo previše behind, mislim, moji ljudi nemaju po dva itama gotova. I on ima botter koji je dosta jeftin. Znam, real, mnogo si luda i opasna, jaka, samo molim te, ostavi me na miru. Naravno imaju vardove, mislim očekujemo da će imati vardove, tako da to moramo da očistimo. Trebam nekako skinuti vision od... Aha, Lissi je tu, dobro. Uf, ovo je moglo se završi jako loše. Bro, ovog Dariusa, poslao sam ga, brate, znači sramota me u njegovo ime šta sam uradio, koji je 0.5 Nautilus support, brate. 0.5 Nautilus support, to ti uradio, igraš Dariusa na topu, ti si 5-1. Samo ugasiš kompjuter, brate. I to ne na dugme, nego na napajanje, ono pozadio, ono 1-0, na to klikne na 0. To je tomu jedini play koji ima poslao, šta sam uradio, ovo je sramotno bilo. I
Jao, način od tu sobi, zna se, Miki, lomimo ih. Samo i onda ne umre od barona koga ja tankujem i sve će biti super. Ovaj play nam je u stvari dao barona. Osigurač, pa vrate, dojel to distribucije, ja javim, reci, gasi braćo, gasi, gotove. Nema smisla više ovako. Sad ovako, ako odem na double longsword, moja ekipa će provaliti šta radim i bacit će alt F4, tako da bolje da odemo prvo na health, pa onda samo da završimo tunneler i onda idemo dalje. Lepo smo ga klepovali. Prati, Joni dalje nema drugi item, ovo će završiti treći. Znaš šta je najsmešnije od svega, brati? Gdje su bre naši bounty? Šta je ovo? Uzeli smo dve kule u cijelom game, oni su nam pola baze zrušili. Mi nemamo bounty i dalje. Kako to? Lupovan. I help. Dobro. Ja bi, braću, verujte mi bi. Što me pinguju back? Oni me pinguju back, a mene, brate, dvojica udaraju. Kao, ne, ja baš uživam da sam u ovoj situaciji. Ono, braću, lagano mi se. Ja pokušavam da backam, nego ne ide. Formen me, razumete, nabadaju, šutiraju me dole kao beku. Ja, ozbe, ne mislim, trebam da trpim batine ovdje. Kak je glave, mrazi. Vladimir, gdje si? Braća moja mi kažu bek. Šokantno. Stvarno nisam znao da je to bila akcija koju sam trebao dodarim ovdje. Pa mislim, nemam pojma, ne sviđa mi se ovo pretrno, ali... Bože ono, vardujemo unutra, ima šta se događa. O, Annie je mrtva, možda nije, možda može. Kas. E, sad smo u problemu. Ja sam doktor igrice, ja sam sir mister Elasir doktor, šta je ovo? Ma da, pa nemaš, pa su ovakvi motori, samo živiš game. Pa kako to tako, jako smiješ, šta se ovdje događa? Prelepo. Mislim, neću kažem sve sam sam uradio, ali bukvalno sam sve sam uradio. Lagana priča. Healthy Legendo, hvala ti puno, ljudi, lajkajte stream. 6-7k, dok smo stigli, baš me zanima. Stigli smo do 20 soma. Idemo do 30 večeras minimum. Live sam još minimum sat i po vremena, tako da, ljudi moji, lajkajte stream ako niste, ajmo. Samo je haos, koliko sam bio dobar ovdje, sve sam samo radio. Ide Lee Sin da bije mog Yona, a Yona bi smao da izgubio od Lee Sina, brate. Pogotovo ne ako ovako odigra dobro. Pa nemoj da bežiš od njega, nema vez. Zaboravite. Možda za member na YouTube, a šta ti piše, bare? To je baš čudno, brate, baš je čudno. Baš je čudno, mislim, member generalno radi svima, baš nema smisla da neće da ti da member. Mi imamo 3 Drake-a, pa mi smo bre na konju. Na konju, ja vam kažem. Što znači, 5% armora i MR-a je u stvari dosta. 5% armora i MR-a je dosta. 5% out of combat plus pistol resiste je okej, i 3% AD AP-a je, zavisi na kom heroju. To je možda najgori bonus koji možete dobiti, mislim, kao tim. Kao carry ima znači, ali što znači meni dobijem 3% AP AD-a, kad imam 100 AD-a. Ja što je najjače, igram lepo ovdje, pa nema šta, kada desi? Ja igram lepo ovaj game, mislim, malo ga truluckam s buildom, ali kažem, moj build
Ima dobar skill, samo je malo, razumete, malo je diskutabilno. Moram pustiti muziku, pustit ću muziku, samo da se rikola. Znači, kad se uzimem preko njega, baš čudno, vrate, baš nema smisla. To baš nema smisla. Već shield, da, da, mislim, shield, dobio mi i damage na Titaniku, baš ono... Samo je pojenta da ja uletim i da ja tankujem da moja Vayne može dobije free DPS, to je najbitnija stvar, bar ne za 30 sekundi, ja resetujem. Resetujem tamo da pustim neku muziku, šta ćete pustimo ljudi? Čete neki, aj neki rap. Ajmo neki repić. Da, da, shield je generalno, šta, 500 healta dobijem, a nije mi izmaksovan shield, dobit ću još malo. Džani, da ne dobijem copyright lagani Džani, bret. Ču, brate, nemoj da umreš. LG Janis, koliko je vredi mi komp? Nemam pojma, brate. Da sam oko 7k dao za njega, tako nešto. O, najs! Piš, ne može da priđe moj Vayne, jer samo Vayne ima najboljeg suporta u igrici, kapirati. I onda je jako teško za Dariusa da igra, pošto sam ja samo doktor igrice najbolji od svih igrača ikada. Kapirati, onda nije lako. Mislim, mene će reda nahila trun, koja uzem moju, bit ću dovoljni... Dovoljno jak. Ali mi jurimo Zoe, mjesto radimo Barona, što baš najpametnija stvar, najiskrenija, ali... Mislim, drugari, mogli smo 6 barona da uzmemo sad. Dobro, ne moramo, evo, čistimo. Ne znam. Fall back, don't fall back. Brate, odluči se šta radimo, nijem frke. 6-7k, da. Brate, ja radim na kompu, mislim. Ako ću nešto da dam dobre pare, to će biti na komp s koga izrađujem. Fali mi 400 gold. Ili ti 200 ako prodam, ali neću kupujem Tiamat, ne isplati mi se. U stvari tehnički mogu prodam, uzem Tiamat. Dobijem trunku više damage na MF kad je priđe. Dvaj sekund, ja mogu prvi, mislim... Ja ću prvi. Dobro, ovo je loše. Ali sam bar forsirao neke cooldownove. Ja ulećem unutra, mislim. Ja mislim da legit ulećem unutra. Još ovdje sam mogu da umrem lagano, ne vezi. Mislim da Ken ovdje pokušava steal. Jo, nice, bravo. To je soul za nas. Sit the fuck down, sit the fuck down. Hvala, to je bila moja nova pesmica Sit the fuck down. Izlazi premijerno 18. marta. Bravo. Sad ništa nisam uradio. Ali, iskreno ono, okej sam stavio. Valje nekad uradite ništa, dobili smo i soul, bomb. Ti moj shield. Mi smo ih u stvari samo odskalovali. Rek, to ne, prijatno. Kako me, to je skroz okej, okay, brate. To je skroz okej, okay. Ne mogu ni svi ni da te vole, ni da te mrze u životu, brate. Znaš, mora da bude neka zlatna sredina. Ju, probao. Nice! Subdiv! Fight. Ja, izbitovao sam im cooldownove, ljudi. To je sve što sam ja trebao da uradim ovde, tako da... Neću da kažem da sam sve ja sam uradio, ali realno...
realno ljudi znate priču. Sve sam sam uradio. I dalje imamo rankta, tako dajmo na još neki rank da odigramo. A Mare, legendo. Hvala ti se na giftima, hvala ti na poresi brata Mare ga lomi. Mare, brat moj pola donation gola sam da punio. Mare, hvala ti puno. Isti hot skill, nego si ti bio u timu. Ima i toga, ima i toga, ima i istine. Yes, yes. Što nema rankta? Patch. Kako sam ja? Pave, dobro sam, brate. Navikavam se malo na na ludnicu. Sad sam iskreno, malo sam se odmorio. Što možete možda vidite po meni. Prošle nedelje nisi imao lets. Sad od sutra kreće opet fiesta. Sutra kreće EBL Super Week. Tako da imam 6. 7. 8. EBL. Pa 9. 10. 11. lets. Također u petak moram rame da napravim. Da vratim na mesto. Tako da kreće malo više posla, ali se držimo. Hastade, doktore, hvati puno. Hvati na giftu, hvati na boresi. Ranked radi samo na vestu, tako je. Znači, ranked kada obore, prvo obaraju east i onda obaraju vest. Tako da, tako to ide. Hastade, hvala ti puno, brate moj. Hvati lavo i na podesi. Brat moj, kaže sprnica. Tamo posao, brate. Ja sam uvek raspoložen za benter. Koliko dugo igram LOL? Brate, igram LOL 15 godina, mislim. Pa od pre-sezone 1. To je 2009, al tako? 2009, 2000, da, 2009. Sezona 1 je bila 2010, znači 2009. Se reseta rank, majok, ne, samo dolazi patch. Samo dolazi patch i to je manje više to. Sad je 14.4, možete vidjeti ovdje na dnu. Vidite ko piše 14.4, što vidite ovdje. A dolazi 14.5, 5 patch, tako da, 5. Tako da dolazi nov patch. Victorio Strindamir ti je nagrada od rankta, brate. Nagrada od rankta. To će first pika top packa. Ko sam čepa prvo igrao? Kill. Ali sam bio OTP nida. Kaži, ne ugledaj ti više gledati 4 sata oči i mi spodaš Lako Nović, srećan grind. Hvala ti puno, doktore. Hvala ti puno, lavo, hvala ti puno, podesi je legenda. Asne, hvala ti puno, brate moj. Lako Nović. Isto ko da volim, pa da, Nidali, bila heroina Max. Podsjetnik ljudi još jednom da znate, radim giveaway na TikToku, ko najviše gifta za ovaj stream dobije Porcelan Graves skin kao poklon, tako da eto, čisto znate, imate još nekih sat i po vremena, ko bude najviše gifta na TikToku do kraja streama dobije skin kao gift. Mislim da je trenutno najviše negde oko 500 coina, što je nekih 5 evra otprilike. Milio. Šta ja želim ovdje, ljudi moji? Šta ja ovdje želim? To je dobro pitanje. Milio TF. Brate, mili, gle šta ovi igraju. Sad nisam siguran. Mr. Policeman. Oh my god, pa gdje si Policeman? Nešto ima. Zed mid. Pa igram bot. Moram da smislim šta da igram u Leonu i u Zeri, to je u stvari baš problematično. Ali igram Sivir, Draven je banovan. Daj mi pik, igraću, daj mi nešto što može se igra, brate. Vayne, u što najče Vayne je dobra, brate, upravo si, Vayne je goated, Vayne je baš goated. Upravo je, ali Vayne nisam igrao ceo dan, ljudi, tako da mislim da mi je okej da igram Vayne. Vayne je baš goated. Vayne je dobro u Graves, dobro je u Zeri, dobro je u Leonu, dobro je u Smoldera. Varusa ne mogu, treba mi escape. Mislim da je Vayne, Cleanse Vayne pravi play. Moram do WC-a do duše na brzaka, tako da morat ću... Ne mogu, moram dash imati, moram igrati. Ako nemam dash, samo će me farmovati ko budalo. Moram da igram heroja s dashom. Vayne je tu okej, samo uzemo plating i moram bukvalno do WC-a na 20 sekundi. Što dođem, ljudi moji? Brba sam bukvalno za 20 sekundi. Back with a mic, back on a beat, back with a family, then banging the streets, the game on lock, I stand with a
Međutim, reporter Kerry je rekao, alo, šta pričaš to, reporter, sorry, morao sam, ljudi moji, znači, verujte mi, pijem vode više nego išta ovih dana, tako da... Tako da, ljudi moji, bez WC-a teško. Kijana mrtva, šta? Kaže, okej, okay, ako Kijana ima flash, lik se mutovo, idemo, nek si preordeo Warby Team, da. You gotta let him walk into brush. Eto vi šta kaže. Blind pick, climb, add, carry, win. Samo pasti. I jao, moram pijem vodu. Ako ne pijem vodu, onda sam mnogo gladan. Mislim, sad sam što je najveće, sad sam gladan. Ovo je fun fact. Ovo je prvi dan da sam osjetio glad na katu. Jako interesantno u stvari. Ovo je prvi put za 10 dana da sam osjetio da sam gladan. Ma da okej, okay, mislim. Sam presto Pavel da igram. A, trenutno da, vidjet ćemo, vratit ću se. Če sad ne ugledajte oko, lagano, brate moj. Kad god možeš, uvijek si mi dobrodošao, brate moj. A desi, ovaj... Mislim, kapiram da si po mojim detektivskim sposobnostima policajac. Ali gde radiš, gde si? Ako nije tajna neka, nemam pojma, možda jeste tajnica, ko će ga znati. Provalio sam, brate, da na TikToku imam dosta vojnika i policajaca. To sam izvalio. To je u stvari jako interesantno. Na TikToku ima dosta vojnika i policajaca. Ima i na YouTube, ali na YouTube ima malo manje u odnosu kao procentualno. Procentualno kao ono, procenat koliko ljudi gleda stream i koliko ljudi se bavi kojim poslom. To je u stvari jako interesantno. Ne treba meni pomoć, tamo posla, vidi. Ja sam, odgovorio sam ti, brate moj, počinje predost nule, ma nema veze, to je lagana priča. To je lagana priča, ide, brat moj. Ne mogu na TikTok da ulazim danas da pisam, bozi kako sam zlo dijete, bio kad sam tebe natjerao da me banuje. Brat moj, lagano. Što najveće, da ne znam ništa si uradio, ona iskrenije, brat. Pore što ja generalno retko banujem ljudi, ja samo timeoutujem. Tako da si vjerojatno se posveću s nekim iz chata, brate. Jer obično za to više banujem nego bilo što drugo. Navikao sam da mene ljudi prozivaju. Kao kad streamaš, ljudi će te prozivati, to je normalno. Ali... Obično kada neko... se... Baš onako kad je neko baš psuje ljude iz chata i to, onda... Onda samo banujem da ne bi, znaš, da ne bi bilo ono svađu u chatu i negative vibes i to. Najveći Mythic Plus koji si radio, 23-ke, 24-ke, tako nešto. Dobri smo bili. It's all okay, we scale. Sve je lagano. Što ona je mene stanovala dva put, brate. Vjeruj mi da ne mogu da znaš prije 5 godina je bilo. Brat moj, Luka doktore, fati na porisi, brate moj. Što znači da se malo lakše unbanuje na YouTube, veruj mi, unbanovite. Samo je problem na YouTube, znaš koji je proces unbanovati nekog, brate, ne bi verovao. Jer YouTube nema ono normalno, brate, kosa crta, unban, ukucaš ime i to je to. Nego, znaš šta su napravili, luciš u neka podešavanja YouTube-a u studio, nalaziš tamo, brate, neku listu, svi koji si ikada banovao od početka kanala, pakao je, inače bi tam banovao, mislim, realno kažem, onako je bilo toliko davno, šta god da si uradio, kapiram da si ne bi svađa s ljudima više, sve jedno, tako da. Ovo Leona je luda, inače, ne znam ste izvalili, ali... Baš je luda kostruje. Što je skroz okej, okay. Deliću, desi. Jerko, nekad onda semicu. Opa, brat ga lomi. Brat ga lomi na maks. Dobro, šako, pazi, ja WoW nikad nisam igrao turbo ozbiljno. Mislim, ja WoW ono, pecnem. Mislim, ne možete mu ubijete nikako. Ubijete njega. Ništa, sve okej. Znaju još što, onda moram back.
Ako nas dajbaju, moram da respektujem. Ako nas ne dajbaju, onda smo lagani. Stranglin sa banom. Haos je, haos je, haos je, deliću. Haos je, da. Znači, unbanovanje, brate, pakao. Baš je pakao. Nešto su toko teško napravili. Svaka druga streaming platforma, brate, kosa crta, unban, Pera Mišojević i unbanuješ Peru Mišojevića. To je to, brate. Ne znam što su ga iskomplikovali toko na YouTube-u, brate. Baš nema smisla. Šta je, flame. Da se nešto LoL MMORPG-u? Pa, brate, 2030-a, recimo. Koji heroj najviše voliš da igraš, što najviše mrzi? Najviše volim da igram Jinx. Mislim, ne mrzim nijednog heroja, ali tipa bilo koji mili top laner koji je squishy ne voli. Što mi stiklo, pa nije hoće kupe sve. Kako mi će sve kupe? Kao YouTube i to. Sve će to teško se dogodi. Prvo, zašto bi Zuckerberg prodao i zašto bi generalno prodavali... zašto bi generalno prodavali... Nismo mrtvi ovdje. Kako preferiram da protiv Leone se krećem, to je baš... Auuu, za malo, vidio! Pa kao, vrat. Dobro, mislim, bilo bi lepo da imamo malo asistencije jer igramo Vayne i Milia. Koja ti je web kamera na TikToku? Na TikToku koristim Logitech Brio, u stvari jako dobra kamera. Mislim, jezda je web kamerica, ali dobra web kamerica. Logitech Brio ti je Logitechova 3K kamera, to je 4K kamera koju nikad ne koristiš 4K, ali ajde. Ovo je baš problem, brat. Kiana je level 0. Ne možemo, oni izlaze gore. Ja moram da uzem, ovo moram da uzem botvim. Pogledaj ovo, brate, žao mi je tim, ali... Ma koliko želim da gridam za killove, ovo je moj jedini play da odem na bot wave. To je jedini play, ja što da ne... Brat moj, lagano brate moj, kažem ti, samo da je trunku lakše brate bez problema, ali... Ali kažem, baš je napeto. Hvala ti puno brate me na porci, hvala ti puno donaciji. Što najjače, nekad se recimo tako dogodi da neko lupam, ostavi ulogovan kompo igronici, onda neko brate dođe ovaj, na YouTube i preflame preko nekog tuđe naloga, pa neko ni krivi dužan dobije ban. Tako da, nažalost, ono, to je... Iz raznih razloga se dobijaju banovi, ovaj... Al dobro, to je fair, to je respectable, brate moj. Nemoš podiš ovo što je YouTube, si gledao video settings, staviš u veću rezoluciju. Ma ne može, brate, pa kamera na YouTube-u je, ovaj set za streamovanje što koristim na YouTube-u ti košta skoro 1000 evra, brate. Ova kamera košta 250 evra. Jedno je web kamerica, drugo je profi kamera sa objektivom, znaš, mislim, ovo je Canon EOS MK2, verujem, tako da za YouTube baš koristim full profi kameru za YouTube, znaš. YouTube kamera je mnogo bolja, ali je i mnogo skuplja. Znaš, Logitech Brio je... Skupa web kamera, ali i dalje web kamera, mislim, njegov sočiv ovo lice ne može ništa svetla da upije, tako da baš ne može se porediti, mislim. Ja sam namestio koliko sam mogao da bude to lepo i mislim da je okej, mislim da je kamera na TikToku za TikTok i više nego zadovoljavajuća. Pogotovo što većina ljudi gleda ovaj, preko TikToka, gleda preko telefona, znaš, tako da realno, da li mi je kamera super čista ili nije, nije toliko bitno na TikToku jer, ovaj, svakako kažem, ljudi gledaju preko telefona većinom i za telefon je više nego čisto. Ajmo. Ajde, dajvajte braćo, vidim gde ste, šta radite. Ne, nisam ja ostavio komp, niti sam se svadjao sa nekim u chatu. Toliko se sjećam necu da lazem, ahaha. Fair. Ko zna šta si onda rekao, brat. Pa Emilio! Ja ne mogu, brate. Pa ja sam u šoku. Brat moj! Ovako. Ovo mi je treba. Brat moj mi bacio jedan shield i samo je odlutao mozak, brate. Mogli smo da ih run downamo lagano. Jedan cleanse i flash. Leona je bila mrtva 100% ovdje. Sad se ona recallovala, pa nije ona luda.
Okej. Okay. Ovo baš nije prošlo idealno. Ovo baš nije prošlo super, ona je dobila šesti pre njega. To ne valja. Lina Legendo, pa desi li ti? Šta ima? Ide li? Trudimo se, trudimo se. Dajemo sve od sebe. Mora da ide. Kažeš, sviš što se radi na kostinu akaunt igri, ne bi... Pa, brate, znaš, ako zavisi, ovaj... Zavisi, desi. Nikon ti, triple M program, nisam na kopanje, to sam snimljen, pravi slike, mnogo je su taj namjesec, samo skoro... DJ Pocket tu u džep možda... To nisam vidio kakva je DJ dvojka, to moram pogledam baš. Leona lepo gađa Zenite. Da, lepo igra Leona generalno, ali nije ni bitno, kažem, ja sam vidim sa Cleansom, tako da... U jednom trenutku Leona je u mene beskorisna, a ja sam samo najjači heroj na mapi, tako da... Ovdje se ne bijemo jer je grijev zna zmaju. Znam, brate, šta je sa... Ćeš dumaš, nećeš. Ne znam šta je sa solo lane s molderima, brate, ali postali su u stvari polu korisni. Daj, Gravesem je stvarno daj, sad ću da ga rundownam. Ne, neću da ga rundownam, šalim se. Ništa, ja nemam ni lag... Oh, čeo, šta radiš to? On je mrtav. I on dobije kill. O, živote. Sve što je moglo loše prođe s ovim ilijem je prošlo, iskreno. Če baksus, brata, nema vese. Da će biti neki WoW streamovi uskoro. Trenutno nisu u planu zato što zašto ne stižem od posla. Jer ono što sad opet dodajem je Let's i onda ide EBL, ide Let's i onda ima samo naš previše stvari koje trebam da radim i da ne mogu stiriti ništa pored LoL-a. Tako da ima i toga. Double aim raid, pa Aleksa, brate moj. Brat mu, baš sam juče, brate, pričali o Emovom streamu, kažem kako obično upalim njegov stream kad završim moj, pošto Aleksa jedan od malo streamera koji u stvari streamuje posle mene. Jeste ljudi moji, dobrodošli na stream. Upa, idemo gore se bijemo. Tuča pegla. Idemo da pegliramo gore po njima, šta? Ajmo gore. Pozdrav za braću iz Sparka, uvek. Kiana je baš gapovana. Znači to je Graves full health. Dobro, imamo Houstone, imamo ozbiljnih problema Houstone. Ne valja. Nikako. Gdje u Beogradu možeš se trenirati po pristupačoj cijeni? Mislim da ti je najjeftinija opcija Fitpass, brate. Jer ti manje više ništa jeftinije od Fitpassa nemaš. Koji WoW igraš, Retail? Promijeni da ješa gol, sljedeći live zaboravi se ovi. Čekaj, šta? O? Ovaj? Ne, nisam, ovo je ovaj donation gol, brate. Svaki put stavim drugi donation gol. I'm 0 tilted giga behind. Jeste, ona je baš previše behind, mislim. Ne znam kako ona igra. Šta je to Fitpass? Fitpass ti je, brate... Fazom kupiš karticu kao neku koja ti ubacuju više teretana odjednom i imaš puno mjesta u gradu gdje možda iskoristiš Fitpass da treniraš. Imaš čak recimo i neke bazene, neke teretane, svašta nešto. Dosta je cool, mislim iskreno. Cool je koncept. Sad Fitpass ne radi u svakoj teretani. Ne radi u svakoj teretani Fitpass. Neke teretane te zahtijevaju da doplatiš, recimo ako imaš Fitpass, skeniraš Fitpass i moraš da platiš 50 dinara recimo po treningu ili nešto. Zavisi od teretane, mislim svaka teretana ima svoja pravila. Ali generalno Fitpass je jedan od jeftinijih načina treniraš, mimo toga
sve ostale teretane su ti oko 4000, mislim, nema što šta. Nice, ubila AD Carry-a, banger. Umreće, ali je dobila kill. Aleksa, hvala ti, brate moj, za red. Hvala ti puno za red, ljudi moji, dobrodošli svima ovog streama. Nadam se ste mi dobri, da vas je brat lepo zabavio. Sad kad ste videli dobar gameplay, dobrog igrača, vidjet ćete malo kako neko inta, pa kad se vratite kod Imo sutra na stream, mu kažete kako je dobar. Ja jurim Leon. Što sam joj ušao u njega, brate? Še gledam Garen ako trči ka mene, ja sam u fozonu, brate, ja ovdje u Garen. Ide malo glavo, glavo. Imao Fitpass, tako sam ja priput išao u teretanu. Fitpass je baš dobra stvar, iskreno. Tu sam ušetao u Garen, mislim u fozonu, okej, okay, brate, ajde. Ima kod nas Omega za 3 soma, ali jeste 3 soma Omega, brate? Ja znam da sam ja platio najjeftinije, ali... ali ja sam platio godišnju... Ja sam platio godišnju kad je bila promo cijena. Ja sam platio godinu dana 15.000, brate, što je nenormalno, iskreno. To je baš insane. To je baš insane. Softiću, gdje si? Softić, valjda sam dobro pročitio. Ja sam platio 140 evra godinu dana. To je bila akcija Omegi. Fazom prvih 3-4-5 dana kad su otvorili. Što je by far najjači value ikada. Mi bijemo ovo uopšte, brate. Što je najjače, stvarno li ona nije promašila Zenit? Promašila je ulti sad, urekao sam ja to nešto. To je okej, to je okej. $45 evra 6 dana. To nije turbo jeftino. Boga mi da, to je skupo, brate. To je skupo. Zato je najbolji stream. Pa dobro, mislim, ko šta voli, nemam pojma. Ono, ja... Kažem, ja baš volim teretanu, nekako. Ne znam, kad radim neki stream workout ili kad vežbam kod kuće, jednostavno mi nije... Ne mogu da se ubacim u taj mindset, brate, to mi je problem. Jako mi je teško da treniram jako kod kuće ili bilo gdje da nije teretana. E, uzeo sam Kenone. Malo po malo. Da li vam prošao okej, okay. Ja sam zadovoljan, brate, meni je super bilo, iskreno. Meni je bilo bomba, brate, zabavio sam se, vidio sam puno ljudi, upoznao sam igrače, tako da EBL Days, ja presrećam, brate, najiskrenije. Inače, da znate, na TikToku imate text to speech, svi vi koji ste giftali tačka i onda možete ukucati neku poruku, ako hoćete text to speech. Čisto znate da radim, da imamo i to na streamu. Ja čim baš u malom gradu Čansa kluba za američki futbol, meni je 30 termina, 1500 mjesečno, slušamo Neverem, brate, Beograd je samo haos. Stvarno je haos, mislim. Pazite, ja sam pre Mega Gima trenirao u teretani, koji sam plaćao, do duše, teretana je više wellness i fitness centar nego što je teretana, ali teretana je koštala oko 10-11.000 mjesečno. Ali, imate pristup spa centru Infinite i pristup teretani Infinite, tako da... imaš saune, imaš džakuzi, imaš bazen, imaš svaki dan da koristiš, tako da nije, mislim, zvuči kao da je malo previše, ali kad staviš na papir, u stvari nije toliko strašno ako imaš vremena to koristiš. Razlog zašto više nisam tamo je malo drugačije. Brat moj najjači uleteo na TikTok i izdominirao ga na YouTube. Sada ću čekati da fati puno, podesi veliki pozdrav. Vidio si uleteo na TikTok? Brat moj bacio rotation s TikToka na YouTube. Hvala ti puno.
Meni treba rage, ozbiljno mi treba rage bed ovdje. Fali mi 130 golda, mi nisu uzeli farm, mogu sam da uzim to. 200 evra godišnje, pa to je okej, vrate, mislim, ne znam, ja volim te godišnje članarine, iskreno. Ja sam jako veliki ljubitelj godišnjih članarina. Iz prostog razloga što kad nisam trenirao ozbiljno, kad uplatim godinu dana, nekako... Fazom sam već imam teretanu, glupo mi da ne idem kad sam već platio. Tako da, zato mnogo volim koncept godišnje članarine. Kakav ba TikTok, kakakakakak. Ne znam, brate, vidio sam ti ime na TikToku. Znaš sam ti vidio ime na TikToku, brad? Osim ako nemaš nekog copycata, brad. Ja bi trebao Garena da bijem, ali... Idem. Koliko sam plaćao čim? Pa kažem ti, 10.000 mesečno. Ba i tamo sam kupio godišnju članarinu, pa mi je došlo tipa 90 evra mesečno. Ili tipa nešto malo jeftinije mi je došlo, nemam pojma. Ali ta teretana je bila brutalna, ja sam mnogo volio imao tu teretanu. Baš je bila dobra teretana. Samo imala drugi problem, objasnit ću vam i to, samo se zahvalim bratu Mare. Tu Mare, hvala ti puno. Možda ti je neka od staranji s ovim pjevačicama izašla. Nisam ja solo ovako zanimljiv za zapamtiti. Ne znam, brate moj, ne znam, sad sam ti vidio ime na TikToku, brate, nemam pojma. Možda sam si ja istripao nešto, ko će ga znati? Ko će ga znati? Idemo na double recurve boja, mislim, umjesto BF, ili idemo na BF. A idemo na BF, moramo odmah da se bijemo, mislim da nemamo odgovor. Sad ću jedno, hvati puno na podrci. Problem teretane, teo sam da napomenem. Znaš šta je problem teretane? Kad imate spa centar uz teretanu, ja odem u teretanu, istreniram sat vremena, nebitno, razumete, istreniram. A što sam je uletao? Dobro, mene je smolder u stvari shotom od. 1100 damage, ljudi. Makoga šiša, smaram ljude se donacijama, reo kune. Taman posla, brate moji, taman posla. Hvati po donaciji, hvati po na poziciji. Podržavaš streamera njihova, brate, tako da razumeš, i tvog. Tako da kapiraš. Svima je to okej. Trebam boost, taman posla. Kaže, daj donaciju, pošao je brat u Tursku. Pa šta ću u Turskoj, brate moji? Šta ću u Turskoj? Kako majko, brate. Smolder. 3D Force Shoujin RFC. Jako interesant. Sime njega i dalje mogu da run downam, samo što je 2 levela veći od mene. Ali... Ali kako ovo Leona ne možeš da promaši, ne razumem. Znači ovo Leona je, znači svaki put Tumblem, svaki put konektuje, brate. Znači baš ne kapiram ovo Leonu, mnogo je dobra. Mnogo je dobra Leona. Mnogo je luda. A nini, ali znaš da me svaki tako me pogađa ceo game Leona. Cijel game je pogađa tako. Imamo 3 asasina, ja bijem prvu metu, brate, to je to. Osakatili su Vayne, moraju, Vayne je prejaka trenutno. Što ne vidite u ovom gameu, ali... Ovo game sad. Nema šanse, brate, holy shit. Ovo Leona je insane. Ne, Kiana je inta, Kiana je užasna, ali je Leona insane, brate, nije E promašila. Jedno E nije promašila.
priči za spa. Bravo, zaboravio sam. Gle, odradim trening, sat, sat i po vremena. Nakon toga, dok se ti istuširaš, dok odeš dole u spa zonu, dok realno odeš u saunu, iskuliraš 15-20 minuta u sauni, dok odeš u ice bath, opet pecneš saunu, odeš malo u bazen, plivaš 20 minuta, 10-20 minuta, znači meni bukvalno, ne preterujem, ode 4 sata na fitness, brad. Znaš, znači baš je problem, brate, mnogo mi je vremena išlo. Tako da morao sam, mislim samo zbog toga ne idem više tamo, inače bi išao i dalje u tu teretanu, bila je skroz okej, ono. Imao sam ja tamo sve lepe rezultate, lepo sam napredovao, prijatni su mnogo ljudi koji rade i sve to. Jedini problem s tom teretanom je što bukvalno ne možeš... Što bukvalno ne možeš da ovaj... Nema vremena. Nemam vremena, brate, nikad surrender. A, redko. Ne, Leone je baš insane. Leone je haos insane. Morat ću pogledam profil, Leone je baš insane, brate. Tako da kažem, jedini problem s tim spa centrom, vjerovatno bi dalje išao tamo, jer što... Nemam 4 sata u danu, brate, da... Da posvetim tome. Ne znam, brate, sumljiva mi je, stvarno mi je sus, brate, nemam pojma. Pogotovo u Vayne, brate, svako je da pogodiš. Level 78, MR od prošle sezone, Diamond dvojka. Ne, nema mi smisla. Account ju ništa spec. Još igra heroja na kojima skriptovi ne rade ništa, kao što su Kasadin i Katarina. A nije imala, mislim nije imala Dorf skripte, ne znam da li imala Dorf skripte, nismo ništa bacili, nijedan skillshot. Ovo je bilo baš jako, jako insane. Radi ranked, samo na vestu. Samo na vestu i to je to. Vayne ubijaju, moraju da ubiju Vayne, kaže meni prejaka. Nemo šta sve nerfaju. Val, gdje si? Ajmo da vidimo. Soft, hvala ti još jednom puno na donaciji, hvala ti puno podrsi. Šta ovdje kog malo uvrati? Ma ništa spec, malo veći slon, ne jako ništa. Smolder je jak, mnogo jak Smolder, da. Mada kažem, dosta jači na solo lane-u kako stvari stoje. Možeš Cassio da igraš i na botu, što je već. To je isto chill. Treba neki AP, igraš Cassio na botu, bole tu. Jao, Jana. Draven za polismena, ajde. Običaj, prestao sam da igram Drevena, vidit ćeš zašto, verovatno, ali ajde, ispoštajmo. Problem s Drevenom je što me protivnički džungleri mnogo lome. Malo je sumnjivo, čudan game, baš čudan game. Nemo drugi ljubav, samo solo lane, to je fair. Znaš šta je problem, kad igraš solo lane, onda malo ostaješ zavistan od džunglera, tako da samo džungle treba igrati. Ja kažem uvijek, džungle je samo najjači role za solo queue, nema bolje. Bukvalno, u solo queue, džungle naj-elo inflated role u igrici. Da, samo jungle i ništa drugo, Draven je banovan, ne rip, teo sam da igram Draven. Onači teo sam da ga igram. Samo moram da second pickam, ne znam u što igram, to je malo problematično. Blitz. Kezer i Sivir. I sad ja uzem Sivir i šta onda? Twitch Blitz. Ajde. Brate, ovo je soft. Malagano, brate, ako ti ide. mogu sam Gina. Ali sam kasno video, policeman, kasno video. Igro bih, iskreno. Koji ćemo skin? Osim Paxa, koga nemam, nažalost. Shaco? Shaco ako je dobar, može samo da nosi. Posljednji TF game, verovatno, da.
mora se oprostiti od TF-a, inako više niko neće da ga igra posle. Kad dobije nerfove, bit će samo bukvalno unplayable, tako da... Nema šta, TF će biti blago unplayable. Ušao da vežemo Kena. Ken ti je odličan, brate. Ken je bomba, iskreno. Biće uspomena, boga mi biće, ali dobro, to je okej. Okay. Mi ovo, a radi. Što mi je ovo uskri? Igram Ghost, ne igram Cleanse, mimo toga sam lagan. Da, to je play. Samo Ghost, ništa Cleanse i to je to. Aki. Neka ide još jedan game i onda ga gasimo. Još jedan game i idemo off. Gwen majak. Ja mislim unlucky, kažem. Ne znam da su primjerušao, pogledam sad. Baš me zanima. Protivnici nisu bili uopšte dobri. Šako... Ne, posle ovog gema ne igram Dravena 300%, ne, to nije play nikad. Nafido se u dva gema nije primet Sijanom. Ali lepo odigrao dva gema. Jana, Platinum less season. Level 500 Platinum prošle sezone, ove sezone nekako u Diamondu. Wow, pitam mi se kako se to dogodilo. Kojom magijom je ona se klajmovala dvije lige za mjesec dana. Interesantno. TFT? Ne znam kakav je set. Ne. TFT set 15 je tek za mjesec dana, mislim, ne? Ili ne znam kad je u stvari. When does TFT set 15 come out? Jel ima neko datum? Ne mogu da ga nađem. Ne, verujte, posle onakve partije Dravena ne igram. Dravena banujem. Ma do stvari šta mi se igra na botu, brate, realno gledano. Banujem Dravena, fuck it. Set... Koji? 15, 11? Koji je set? Sad sam našao, 20. mart, 11. nije 15. bra. Ovo je Emilija po svaku cenu. Ja bi igrao Apea na botu. Ali koji Apea na botu benefituje od Emilije, da ima smisla? Korki. Da li mi se igra Korki na botu? Ne baš. Moj jungle haveru je mfa, ne znam kako se osjećam podom toga. Znam, ne pretrano dobro. Će ovi opet igraju Blitza i Twitcha. O, roto isto. Kazik Twitch, brate mili. Što je najjače, ovo je opet TF game. Nebitno što sam izgubio ovaj TF game. 1-1. Jedini način da nas dobije ove game je na 2 stealtha. Jedini AD carry koji countera stealth je Twisted Fate. Bukvalno opet nemam bolji pick. Jer i Kha'Zix, da, moraju dođi. Zašto i Kha'Zix i Twitch su counterovani od strane TF-a. Seraphine je okej AP, da.
Ne volim i puno Twitcha, ne mogu Twitcha da snobolam, ali generalno je ja baš dobro na Boto Serafin. Kako sam gladan, ljudi moji, znači pojeo bi patiku svoju trenutno. Nijem duše kalorije, mi ostale još da jedem posle streama. Ali eto, fun fact, nakon 10 dana kata, prvi dan sam danas osjetio glad. Nisam ušte bio gladan. 10 dana. Najviše sjerno igrati svoj pečan. Možda, ne znam. Kako napreduje kat? Pa ja zadovoljam. Ne mogu se žaliti, vrati. Ne mogu se žaliti. Ćemo dim. Šta jedem? Ne znam šta mi je ostalo. Sad verovatno malo skira i lean beefa. Da sam izbacio skroz ugljene hidrate, smanjio na minimum. Jedem i ugljene hidrate i dalje, brate. Nisam ih izbacio skroz. Mislim, napomenuo sam u klipu kako strukturiram ishranu. 2200 kalorija, 190 grama proteina, 50 grama masti. Sve ostalo su mi free kalorije. Nemam razloga da katujem ugljene hidrate skroz iz prostog razloga što... i dalje, mislim, previše sam masan, imao sam 103 kile, nemam više 103 kile, sad ko zna koliko imam, haha, nećete nikad znati, ali, ali da, dok ne padem ispod 90 kila, nemam razloga da katam ugljene hidrate, i dalje imam snage da vežbam, i dalje sam okej, tako da. Ako baš budem ono u problemu i moram da katujem zadnjih 3-4 kile, onda ću da izbacim ugljene hidrate, ovako nema potrebe. Mršam ja iz ugljenih hidratima, sve dok ne pređem kalorije. Banovali su Senu. Teo sam Senu da igram. Uznam što igram ovdje zeleno. Da li je okej piti kod Zirox režimu iskreno? Da. Kažem opet, ne preterano, šta god radiš radi umereno, znači nemoj piti 2 litra dnevno. Ali tipa pola litre flašica je skroz okej, okay, brate. Šta rade, brate, ne mogu da radim ništa. Igram na vestu, zato radi, igram na vestu, zato radi. Ali igramo još jedan i odo da iskuliram. Ne, dobiješ ban, ne. Vigor buff? Imam Vigor buff. Razim iz iste vesta ima, da. Senna, Vayne, Vigor. Q damage, pa nije ništa ovo strašno. Q damage up early ti je na AP skill, ti u early game-u nemaš AP-a, tako da. Tako da. Dosta mi je živo potreb koji čije protina bavim se vegan tehnologijom 2 i više grama protina po KG inf koje slažem se, zato ja ne uzimam 220 grama protina nego 190 na 103 kile. Moja matematika je tačna. Ali dobra je, mata je dobra. Šta mislim o Shiziju da lik loot, igram support opet, igram nekog AP supporta, ne mogu da igram. Uništili TF-a, moraju, TF je prejak, baš je prejak TF. E, igram nekog AP supporta, malo se zabavim zadnji game. Aćemo dio. Nije Morgana, shit. Morgana je baš loša, vrati, igru bi Morganu da valja išta.
A Lux, možda Lux. Lux je fan. Lux je u stvari fan. Možemo Lux da pecemo. Što znači, swapove. Sam je swapova, to je okej. Okay. Ju, ček, stanite ljudi. Da li hoće da fastam? A ko će fast? Notilu stič, okej, sad mora se znojim, brate, glupi Twitchevi, znači... Majko Bože, ako ko ne volim Twitcheve glupe, to je nenormalno. Još su mi uzeli Nautilusa da ne mogu da counteram Twitcha. Verujte mi, ne bi se znojio da ne igram u glupog Twitcha opet, brad. Ma kakav brand, u brandu Nautilusa Twitcha će me šotio na levelu 1, brad, to nije play. Znali da ova kroma je lubenica? Kako to ima smisla, ja ne znam. Oh my god, Sunger Bob. Kao countera Twitcha da igram štit, imaš sa ove jedu, da? Twitch ulti ne prolazi kroz Bram Shield, tako da... On ulta, ja dignem štit i kažem udri, brate, ajde vidimo ko je jači. Aftershock mi nije play. Kad izušu taj skin? Odavno, brano, ovaj skin je davno izušao. Mislim odavno, najnoviji skin za Brauma i dalje, ali Brauma ne dobija toliko često skinove. Ljudi ne vole da kupuju skinove za Brauma. Tako znate, u stvari, tako znate koji skinovi se mnogo prodaju. Kada imate... kada imate heroja koji ima puno skinova, znači da samo prodaju skinovi. Kreatin je... bruka stvar. Što se tiče treninga, ja uvek kažem ljudima, moje lično mišljenje da ne kreneš odmah sa kreatinom. Iz prostog razloga što... kreatin ti u stvari daje na snazi i na izdržljivosti. Mislim da procentualno 25% ljudi nisu responderi na kreatin. Tako nešto je po istraživanjima. ali ako kreatin radi za tebe, ja nekako volim da kad treniram, da istreniram prvo tipa godinu i po dve bez ičega. Ili bar bez kreatina. I onda kada osjetim da sam malo zaglavio s treningom, onda krenem da uzimam kreatin. I onda sa kreatinom se još ojačam i onda ima malo probijem te neke ove barijere koje nisam mogao, tako da. To je neko moje viđenje kreatina. I također, piješ kreatin, pi mnogo vode. To je isto jako bitna stvar. Kad sam pojedio Skarana, niko ne igra Skarana. Mislim, Skarana moraju da riverkuju, brate. Skarana je samo... imaju agresivan tim. Nida jungle. Exhaust je bio playoff, da nemoj se. Kasno sam shvatio, poslije ne mogu da switcham kad krene na ovaj loading screen. Unlako. Pijem kreatin pre. Čim ustanem pijem kreatin? Kreatin pijem s kafom. Crnom. Lethality Ash kao support, okej, kao AD carry, nema smisla. Ajmo ljudima, završimo game jako. Ako niste lajkovali stream, bacite like, podržite brata. Ako ste lajkovali stream, odite na TikTok pa ga lajkujte opet, jer zašto da ne? Igram protiv Vonera, oh my god. Ako ne piješ ništa vode, kreatin možete škoditi. Zašto dišil start? Zašto se bijemo, nabadamo se u glavu i želim da prođem dobru linu. Svako ću support item uzeti na prvom recallu. Ali sa dišilom sam samo mnogo jači u linu. Support item ću hitati pa ću hitati, tako da nije strašno. Inače sad sam provalio da na prošloj akciji brat kill od Niro i kaže koji šampo za kosu koristiš. Ali head and shoulders protiv Peruti, fun fact. Zašto imam Seboreju i to... taj šampon counteruje Seboreju, tako da... Da, u stvari imam legit odgovor na troll pitanje. Hvati na naciji, hvati na porci, sve što sam vidio malo kasno.
Ma dosta mu, vrat, igra Kindred, dajte šta rekao sad. I plus dišel mi opet healo, jako solidno, tako da je to dosta... Dosta cool. Zato nemam peru, tako je. Što znači, on mi je super, super mi je za bradu. E, recimo, kad koristim taj šampon i u bradi, onda mi se brada manje... Manje mi se iritira koža ispod brade. Koliko šmečava danas? Pa plan je... Plan je ovaj, još ovaj game. Još ovaj game. Još ovaj game idem da... Da malo iskuliram. Nešto jedem, možda pogledam neku epizodu serije i polako na spavanje. Tako da to je plan. Pazi. Ao, brate mili. Ajde, beš, ja slani se volim tamo tamo. Ali ja sam u šoku, brate, jer realno dodem da pomognem čoveku pola sekunde. Znači, otišao sam na pola sekunde, povodim se nam i riknuli na botu. Bar smo našli Nidalee regridi. Ja dobio assist, to je sve što mi treba, kupim support item, to je okej. Koja serija? Gledam svašta, brate. Gledam i Manifest, gledam i Titans, gledam Bakija, gledam... Nijem neke filmove koje trebam da gledam, imam baš puno stvari koje trebam da gledam, a nemam vremena gledam, tako da... Sad mi je bukvalno svaki dan kad sam na traci, kad radim kardio, upalim, pogledam jednu epizodu ili pola epizodi, to je to. Nemoj, gdje si? Tako da, idemo polako, back ljudi moji, idemo u lane, idemo se tučemo. Pegla. Odigramo još ove game i kažem kolama. Inače da znate, još malo na TikToku traje i kontest ko najviše gifta dobije Grave skin. Mislim da će ovo biti najlaganiji Grave skin danas. Mislim da je top gifter giftao oko 500 coinova, tako da još malo vremena se pokupi Grave skin. Na kraju streama, ako god bude prvi gifter, dobije skin. I dobio follow. To je isto cool. Followi su uvek cool. Git. ...215. Nije, nisam toliko behind, uzit ću ovdje svima the shield. Zašto Senna kaže GG? Mimo što je... Ja blokirao sam expunge, izvim to ve. Dora ne kupe solove polako, šta? Ti mi smo okej na botu svakako, mislim da i posle 6-og bi trebali smo okej na botu otvijeća jer imam shield. Samo je lucky što sam otišao pomognem, idu i Senna riknu na botu u tom trenutku. Ona je uvek fajn u ovom matchupu. Zato mnogo volim Brauma, zato volim mene suporta Brauma. Jer ja stanem ispred njih Nautilus, ne može da huka moju Sennu nikad, uvek huka mene. I on ima free lane, igra u Twitcha, Twitch outrange, možda ga outpuka, možda samo igra mnogo lagano u njega. Tako da Senna ima totalno free lane, Cinki, gdje si? Da, mnogo volim supportove, brate, koji su front. Jer samo je 15 puta lakše zadi carry-a da igra igricu. Što će, on ne može da igra, brate, Twitch legit ne igra u nas. Wasted Ignite.
Ne mogu, ne igrivo mi. 2 na 2 ne mogu nas dobiju niko. Sad samo pitanje šta da radim sa, sa itemima. Mora postoji nešto na bramu što je turbo jako. Neko dolazi na bot. Jako uskoro. Ja sam bio, ja sam bio lagan, pa vi niste svesni koliko sam je ovo lepo odigrao. Uleteo sam u Azira da ne može da šafluje do, do sene. Bacio je dash na senu, ja sam uleteo u Azira da ga blokiram. I onda je samo bacio full combo na mene, ja sam bravo. Imao sam shield do kraja fajta, sam ga čuvao. Jer sam bio u fazonu, realno gledano, sljedeći Q koje baci Azir samo ću blokirati, to mu je najveći damage. Dolazi. Moraš da pogodiš taunt. Neće pogoditi, taunter si je pustio da ode u Tunguziju. Cancelo si skok. Odlično. Završeno. Zato sam uzao Brauma. Uzao sam Brauma da blokiram i da tankujem. Šta radim, blokiram i tankujem. Samo ovo. Nebitno je što imaju... Mnogo sam dobar igrač. Kaos. Kaos. Mnogo lepo igram ovaj game. Baš lepo igram ovaj game. Što oni sad rade, brate mili? Polako ljudi, stanite. Ja sam rekao ja lepo igram, ne igrate vi lepo. Ne igrate vi lepo ljudi, opustite se malo. Ovo Talija je baš luda. Veš. Šta flashaš u njih? Pogledajte samo... pogledajte samo inbox na TikToku, pošto ću tu da postam... Tu ću postovati rezultate. Samo F5, lagano. Će se popravi. Što mi to niko nije rekao? Pa piše u naslovu. Stavio sam u naslovu. Stavio vizu u naslovu, piše top gifter dobija grave skin. To nije meme, stvarno top gifter dobija grave skin. Znači ko najviše gifta na kraju, ona tabelica mala. Pamet od Twitcha što je čekao. Je, lagano. Da, to radim takav giveaway. Sad ću početi relativno često radim taj giveaway. Čisto da podrži malo ljude koji podržavaju kanal. Ti si mi giftovao, a nisi ni znao da postoji nagrada za giftovanje, razumeš? Tako da, u fazonu sam kad imam te kodove, što ne bi podijelio ljudima koji podržavaju stream. Tako da, kad god budem imao nešto da dajem, napravim giveaway, top gifter dobije kod. Ne znam koliko, jedina fora s tim je što nemam pojma koliko... Koliko je top gifter giftovao? Ide, brat moj! Pa brat moj, Leptir baca lagani gemna. Pazi, sad sam skoro siguran, 99% siguran si prvi sad. Jer ukupno imam 1000 coinova, dropovao si lagani gemgan. Hvala ti na srcu. Šta? Kasno je, ne znam šta pričam. Hvala ti puno, brate, mene porisi, hvala ti puno giftu. Da znaš, znači, ako pobediš, šaljem na TikTok inbox. Čisto da znaš gdje će doći kod. Znači, kod dolazi u TikTok inbox, tako da... Samo proveri... Proveriš post TikTok, imao si pogledaš Instagram da viš da si prvi, pošto postam tabelu na početku. Ide brat moj jako, ajmo Nautilus se dajva me da pokažemo kako se to radi, ide brat moj Leptire, hvala ti od srca, što da podrsi, hvala ti puno na giftu. Sad si definitivno prvi. Čuo sam me za tebe. Čuo sam me za tebe, samo što u brama ne igraš. Neko je pitao na početku streama kako counteram Twitcha, ja se nadam da ste vidjeli u ovoj situaciji zašto sam pikovao brama. Ali ovo je razlog zašto sam pikovao brama. Znači, zbog ovoga pikate brama.
Twitch upali ulti, ne može da radi damage. I samo ga nalupamo ko budalo. Ja sam full counterovo Twitcha sa pozicije support pika, što je odlično. Pre, lepo. E, radi ste normalno sad, ljudi, radi ste normalno, tako, sve je okej. Okay. Ne bi trebalo sad da laguje, da bude problem. Savršeno. Savršeno. Ja se nadam da radi stream kako treba, sad trebalo bi da bude dobro. Samo nek neko s YouTube-a napiše, kapiram da na TikToku radi, pošto TikTok se niko ne žali. Na TikToku bi trebalo da je bomba. Za YouTube ne znam da radi kako treba, tako da ako nekog ne mrzite, samo napiše da radi stream. Ide, brat, moj leftir, leftir je doktore. Inače da znaš, pošto kapiram, ovo je zadnji game i ovaj, kapiram da ćeš vratno dobiti ti taj skin. Da znaš ovaj, da dobiješ kod i u tom kodu imaš Gravesa ko heroja, imaš Emerald Chromu za porcelan skin i porcelan skin. Tako da, ovaj, čisto da znaš da ako koristiš na akauntu koji nema Gravesa, dobit ćeš i Gravesa kao heroja i skin i Chromu. Znači dobiješ u suštini dobiješ 3 u 1. Znači heroja, skin i Chromu. Što je jako insane, kažem, delim na TikTok, u TikTok inbox bacam, tako da, kažem, postavit ću, nima da sam pazim. Realno si danas donirao više od pola donation goala, si sam napunio, tako da sam skoro siguran da si prvi, osim ako neko drugi ne bude gifto do kraja ovog gima, ovaj, osvajaš lagani skin, tako da. Dobro, bravo me, ali kao. You hit like baby ram. No horns yet, kaže Brown. Ništa od toga. Crni desi. Tako da kažem, ako niko ne bude više giftovo do kraja streama, imaš lagani skin, brad. Ko košta skin? Pa mislim da je cijela... Holy fucking shit, brate. Brat Leptir je u fazonu, rešavam taj skin, možda gifta ko hoće. Brat moj Leptir baca galaksiju, mislim je ovo prva galaksija koju sam ikad dobio na TikToku, brate, znaš. Ovo je loše. Možda možemo da... Jo, može, živi smo. Okej. Ide Talija, ide Stan, idemo jako, ovo je prva galaksija koju sam ikad dobio na TikToku, brate moj. Hvala ti puno, hvala ti od srca na podrci. Hvala ti puno Galaksiji, brat moj ga presmurfa na maks. Kaže, da ga osiguram. Kaka legenda, brate, kaka legenda. Brat moj ga smurfa na maks. Brat moj ga smurfa, ko ja s Braumom. Hvala ti puno, doktore, stvarno hvala ti od srca, brate moj. Ogromna podrška Galaksiju, kaže, mislim da nikad nisi dobio na streamu. Ja legit mislim da Galaksiju stvarno nikad nisi dobio na streamu, brate. Ovo mi je prva Galaksija koju sam ikad dobio na TikToku, brate. Hvala ti puno. Brat moj ga ismurfa na maks. Brate, Lašen tuče, vidi Lašen što bije, brate. Dobro, nećemo sad. Ja ne znam što buildam, ali kad cijene su sanke, okej, okay, ne? Da, proti sanke, basta, gle. Nema mane, ni za leba više. Nema mane ni za leba. Treba se recallom. Najca ovo je okej, najca ovo neki, još nešto je skroz cool. Brat moj Leptir ga presmurfa na max, holy fucking shit, brate, hvala ti od srca, zaista nemam reći, brate. Realno si mogu i bez galaksije, brate, da kad daviješ, tako si ga palomio, brate. Haos, brat moj ga izlomio maksimum. Šta je Talija? Talija ne radi ništa, sve je cool. Lagana priča. Brat Leptir upalio smurf mod. Hvala ti puno, brate. Nadam se ćeš uživati u skinu, najiskrenije, brate. Mnogo lep skin. Iskreno je baš bomba skin. I fora je što svaki mjesec, znači, kažem, konstantno proveravajte stream, jer ću svaki mjesec deliti drugi skin. Znači, svaki mjesec... Let's fucking go, ide, brat moj, Leptir je legendo, hvati od srca. Brat moj, ono, znaš onaj mim, stop it, it's already dead. Brat moj već dobio skin, fazom, brat moj već ima skin, ono, već mu play u inboxu, toliko ga je dobio, već je njegov skin, već igra sa njim, razumete, toliko je njegov ovaj skin.
brat Leptir je ono, at this point sad ga već fleksa. Sad je Leptir u fazonu, čisto da ga istaksam još malo, jer što da ne. Jaka glava, hvala ti puno, brati moj. Možda? Nice, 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 samo dobijem assist. To je to. Da, stižemo ovdje Nidu. Teško je juriti Nidali, brati, to je malo problematično. Ali kažem, provjeravajte svaki mjesec, zato što svaki mjesec dobijem nov skin od Riota. Znači svaki mjesec je neki drugi skin u pitanju. Moje kill, Talija je loša, moram sam da je pokažem ko je doktor. YouTube sa TikTok, boga mi, ovaj mjesec TikTok dobija, što je najče. Ovaj mjesec je, mislim da skoro svaki stream na TikToku imam više podrške nego na YouTubeu, što je jako interesantno, iskreno. Ali TikTok je počeo da preuzima. Što je 4 koje? Pa ništa, to je samo gol, brate. Znaš šta je fora, gle, moj gol na TikToku je uvek 2000 kojna na početku dana. Znači kad upalim stream, stavim 2 soma kojna. I onda... Znači to mi je gol. Znači iskreno ono više od 2000 coinova dnevno ne tražim ništa, ali kao ono realno gledano bilo bi insane da možemo skupimo 2000 dnevno. Fora je što dosta ljudi mi je reklo da imaju OCD i kad napunim gol da im smeta što prelazi 100%. Jer ako staviš da ti se gol ne povećava, onda blejiš na 105%, 120%, 300%, a i dalje blej full bar. I ljudi su bili u fazonu samo na mjesti da ti se gol duplira. Tako da svaki put kad se gol ispuni, znači ide 2000 pa 4, pa onda ode na 6, pa onda ode na 8. Čisto da taj bar može se puni konstantno. Tako da je zato je gol otišao na 4k sad. Jer 2k se već ispunilo. A kažem, 2000 mi je gol. Znači to mi je ono. 2000 dobijem dnevno, brate, ja sam presrećan iskreno. To je i više nego dovoljno za moje streamovanje, bar ja to tako vidim, znaš. Tako da sam u fazonu, naš, koji god stream da skupim 2000, ja sam brate presrećan. Na YouTubeu imam isti donation goal. Ista je stvar na YouTubeu, ono kad god ispunim, to je to, GG's. Mislim, kažem, ja opet nisam streamer koji streamuje zbog donacija. Ali istovremeno, pogotovo kad nemam sponzore, uvek je lepo da naš, mogu da upalim stream i da nešto zaradim od toga, tako da... Zato imam donation goal, u stvari. Iako nije ogroman donation, mislim, realno gledano ono... Kad pogledaš na TikToku, zadnjih nekoliko streamova, hitam u donation goal svaki stream, što je jako insane. Na YouTube imamo 800 ljudi, 20 evra je goal, mislim da je to isto i više nego realno da, ono, naš, ispunimo. Ne bi live-ovo na jednoj platformi svaki. Bravo mi broki, ljudima, je to sam samo ja, šta vam je? Ne moramo da se bijemo, brate, ja chilla. Utič, ne možeš da igra u mene, ste izvali koga ne možeš da igra? Pao se. Jesi vidim nove Hajnut skinove i one bolestno koliko dobre animacije. Znaš šta je fora? Možda sljedeće skinove koje dobijem budu baš ti. Jer Rio treba mi šalje skinove za neki dan, nove. Jedva čekam da im koje ću dobiti skinove. Ja ne znam dokle ovaj Graves stoji. Tako da trebam da dobijem nove skinove od Riota i ne znam koji su. Tako da vidjet ćemo. Što pogledam, samo što me zanima, vrati, dokle smo s ovim... Dobro, Grave skinovi traju još brda, ali mislim da će ovaj mjesec da mi pošalju još neke skinove, iskreno. Mislim da će mi poslati još neke skinove, 100%. Tako da pitam šta će biti dalje. Ide, brat moj, lefti, legendo. Hvala ti od srca još jednog YouTubera na podršci, brat moj. Prvi put da vidim Galaksiju na streamu od brata moga, lefti, hvala ti od srca, brate moj, zaista nemam reći, brate. Brat ga presmurfuo i nastavlja smurfuje. Ako dobiješ skinove svako mjesec, ovi prvi su project. Znaš šta je fora? Riot nije konsistent, brate. Oni mi random daju skinove. Tipa u januaru su zaboravili da pošalju, tako da... Nikad ne znaš. Pre kog sam prije ugovor s njima? Sa Riotom 4 godine sam partner, mislim, tako nešto.
dugo sam partner sa Riotom, dugo sam partner sa Riotom. Kažem, predobra je stvar, brate, dobijem skinove vama da dijelim, da pravim eventove, se zezamo, baš je cool priča sa Riotom. I dobijem sve skinove na mom akauntu, što je super, jer kad izađe neki nov skin mogu da ga testiram, da vidite i vi u gameu ono kakav je na streamu. Što je nice. Stojanović uvek ide gas, brate. Kad gas nije išao, reci ti meni. Dođi Sena da te najde sva ove. Ok, mu ukupe skinova. Imam sve. Skoro sve. Sad ne znam tačan broj, zato što su mi pokloni, dali mi sve krome. I onda imam i krome i skinove i piše da imam 5500 nešto, ali... To nije realna priča. Ima dođe da bi spomenuo nov skin, apsolutno, da, mislim, smisleno je partnerstvo, nije da sad kao ja uzimam stvari od Riot, Riot nema ništa od toga, super je za Riot, brat. Super je priča i za Riot, brat. Oni dobiju reklamu za džabe, mene zadržavaju da streamam LOL, mislim, ja bi streamao LOL svejedno, ali kao, kapirate. Ono, streamam LOL, imam skinove da vama pokažem, oni dobiju promociju skinova, znaš, super je za Riot, brat, dobra je priča, nema šta. Mislim, baš je vinim situacija. A istovremeno program nije otvoren za svakog, tako da niko da svako može da bude League partner, znaš. Mislim, kažem, ne znam, osjećate kad sam bio na klijentu, brate, uđeš u League of Legends, moja faca play, mislim, to je samo predobro. To je bukvalno samo predobro. Iskreno, Sena je uhvaćena. Tako da nisam mogao previše da uradim. Ali... Kao, koji sam support, brate, po ovo nema nigde. Po ovo nema nigde. GG's, ljudi moji. GG's. Fucking GG's, ljudi moji. Prelepa partija. Prelepa, prelepa partija. Brat moj Leptir, kažem, proveri posle gema ću ti odmah, tj. Posle streama ću ti odmah poslati kod... Pokaži ti kako ga redimuješ, ako ne znaš. Ovaj, sad ću ti pustim da vidiš kako se redima i za vas isto koji ćete posle učestvovati u giveaway-ima i raznim stvarima, šta se radi, znači odete na store, odete na account, odete na redeem kod i ovde pastujete kod koji pošaljem, tako da to je u suštini play. Ljudi, gotov sam. Odo da jedem, odo da iskuliram, budite mi lepi, budite mi dobri. Sutra sam live kad se vratim CBL-a. Tako da neću biti live ranije, ali... Tvoj Leptir, fane. Leptir je već i pobedio, doktore. Nemam reči, brate. Hvala ti puno. Gasim stream. Brat moj dropa još jednu galaksiju. Leptir je legendo. Hvala ti puno, naci. Hvala ti puno podrci. Brat moj roka galaksija na maks. Ovo je sad druga galaksija koju sam vidio na kanalu. Leptir je legendo. Hvala ti od srca, brate. Ono je stvarno na podrci. Znači, bukvalno, nemam reči, Leptir ga je presmrfuo život, napunio je 3 donation gola sam. Stavim, gdje si, brate moje, Leptire, doktore, hvala ti puno. Ljudi, gasim stream, idem da jedem, streamovo bi još, ali sam mnogo gladan, a ostalo mi malo hrane da jedem, tako da odo da jedem. Sutra prekosra ću staviti za galaksiju i za neke nove stvari, moram zvukove staviti, moram s tim da se bavim, tako da možda ću i večeras ako budem uspeo. Ljudi, brat mi ne da dokazim stream, koja je glava. Leptire, hvala ti puno, brate moji, hvala ti još jednom giftom, hvala ti puno pošasti. Znači, pazite plan, sutra sam tu posle EBL-a, tako da ga lomimo. Leptire, još jednom od srca ti hvala, proveri inbox, dobiješ, mislim, zapratit ću ti, posjeću ti kod. Tako da proveri inbox, odmah ću ti postati čim ugasim stream. Sutra sam tu uveče, znači od 12 pa opet do četvorke neke, to je neki plan. Tako da ljudi moji, još jednom od srca hvala na podršci, danas smo ga polomili. Ako stignem večera ću se malo zezati sa zvukovima, da ubacim neke nove zvukove na stream za donacije i to čisto nam bude fun. I da, tu sam sutra poslije EBL-a. Morao sam da kinem. Tako da ljudi moji, još jednom od srca hvala, ogromno shoutout za Leptire, danas si ga presmrfuo na max, hvala ti puno. Hvala vam svemu, vidimo se sutra, do sutra mi budite dobri, laku noć i veliki pozdrav. Ćao ljudi, hvala vam puno.